Jordan Antonić, najžešći robijaši centralnog zatvora, lični zapisi komandira Beogradskog CZ-a, ali idemo na jednu kašiku. Kakva je to kašika? Uzmi kašiku. Evo, to je zatvorska kašika iz koje dobija jednu porciju, isto aluminijsku, ali se lome ove drške da ne bi napravili bodež, da nas ne bodu ili da se ne izbodu. Tako skraćeni su oni koristili? Svi, 1500 ovakvih kašika u zatvoru, toliki je kapacitet zatvorskih prostorija. I svaki zaduži to, do 90. je ovo trajalo. Zaduži kašiku i to su bile neke vojne porcije, aluminijske. Neke šuplje, neke, kad sipaju hranu, vruće, ne može da drži, ispusti, prosipa i svašta. Ali su interesantne. Čija je to kašika? To je ovaj zatvorska iz CZ-a koje su dužili ti pritvorenici. To je zatvor čiste istrage. Samo istraga je tu. Tu kašiku ti je dao Arkan? Ne. On je, kad se razdužio, treba da ide u Padinsku skelu, pa je zaboravio tu kašiku, pa Cece Veličković, rođeni stric, Borisa Veličković, zvani Boro Šok. Najnamazan čovjek, da ne može biti namazaniji. U svakoj sobi imao je cinkaroša. I on me kao mali, otrči, kaže, uzmi Arkanovu kašku, zaboravio. I ja odem tamo, oni lopu i kaže to. I ja stavim u pišekliju od pištolja. Pošto ne smeš u zatvor da nosiš oružje. Otmud, da ne. I ja sam to stavio i zaboravio. Pošto sam stanuo na trećem spratu, imao sam svoju sobu i tako skinuo to i bacim tu kašku u onu kutiju gdje je moje posuđe bilo. I kad sam pošao u penziju, to je znači 86. oko 14 godina, ne, 13 godina je stajala. I ja je pokupim, ajdeko, nisam dobio pištolj. Kad sam polazio u penziju... Čekaj, to ti jedini trofej iz zatvora? To, ni stan, ništa, samo kašika koja mi je tako posjeća na to. 120 gdje je Arkan bio, tu je bilo 6 soba. S jedne strane 3, s druge 3, po 20 u sobi. 120 kašika i porcija, kad to počne melodija, zatvorska, pravljenje kafe. Zašto je Arkan tad robijao? Tad je robijao za... teške telesne povrede pukovnika Džajića. On je bio na nekoj kocki u love ribara i onako besan video nekoga da se penje i on ga je izmlatio. On je izgubio to veče, to Vele Đurović, najbolje zna. Izgubio 200.000 dolara. A svi ti mi, to je praksa u zatvoru, kogod se bavi dolarima, gubi dolare, to je čovjek državne bezbednosti. Tako je pravilo bilo u zatvoru. I onak nervozan, on je stanao u zgradi sa majkom. Nervozan, ušao u lift i lupio vratima. I pukovnik Džajić kaže, taj budalo je našta lupaš. Ovo izadnik, pištolj, izlupam u glavu. Pre toga imao onu pucnjavu s policajcima. Nije bio uhapšen, niti niko nije odgovarao za to. On je predstavio da su to bili neki Albanci koji su došli... Pa on je predstavio, ali on je znao, sigurno. Oni su naivni bili... Ti policajci su bili proterani iz Beograda i oni su živeli u Leskovcu. Jeste, ali taj jedan Zoran Čerkez, on je pogođen u ruku, još je malo žilja. On mi je ispričao kako je... Našao je crvenu poternicu, razmijatio adresu i otišao da ga uhapse, njih dvojica. Niko im nije dao nalog. Da li da se proslave, znaš. Što... bolje poslove obavljaš u policiji, dobijaš veći čin, znaš, sposoban si za operativca. I tu je Arkan i napucao i to je se završilo. Međutim, vojska je bila tad mnogo jaka. Kako pričaju za Arkana, ja sam dežurao 84. Dolazi baš na holu, ako ste ulazni, kad u CZ, na holu gde se ulazi u zatvor, u upravu. I došla jedna gospođa iz Šumica. Kaže meni, druže, da vas pitam nešto. Kako da pitate? Kaže, je li uhapšen Stane Dolanc? Ministar Stane Dolanc? Da, da. Na osnovu reko čega? Kaže, imam sve ove papire. Da je Arkan se zabavljao sa tom njenom ćerkom i da je odveo ćerku Stana Dolanca i on kao izašao nešto
da obavi i stane do lancije silo. I tad sam ja mislio da je luda žena. Kam ja to idete u 29. pa proverite tamo, ovdje nije uhapšen naš ministar. On je bio tad ministar policije i u savezne. I ništa. I ja pitam jednu kolegu koji je 29. Da li je rekao dolazi neka žena? Ne deluje mi da je luda, normalna žena. Kaže, jeste li? Koga da uhapsimo? A o što je se desio slučaj kada je uhapšena ćerka Cvetina Mijatovića. To niko nije znao. Ja sam nju iznao ovako, ona imala jedno 30 kilograma. Ne? I kad priča, samo izleću od šampona, pila šampon. Pa je mehurić izvad, oni balončići. Kao mi, ko ste vi? Ni policajci nisu znali ko je. Nema ništa ko sebe. Razbila je, mislila da je apoteka, pa je razbila izlog od frizerske radnje. I onda kao uzmala ne boce. Kaže ona meni, druže, koliko vi imate platu? Rekao, 450.000 imao sam. Kaže, ja to potrošim za 7 dana. Malo falo da ispustim do sutradan kad je došao Cvetin Mijatović. On je bio predsjednik predsjedništva. Da, dođe, posvetita. Mercedes ispred zatvora. Svi u haosu, u zatvoru. Gde je moje dete? Zlikovci, srušiću, kaže ovaj kazamat. Sam ti sa zemljom. Zašto? Ne znamo. Kaže, to moje dete, kako dete? Ne zna niko. Ko je ta Mira? Posle supa taj, to je prileo, došao i odveli su je. Posljednji dan sam čuo da je posljednji mjesec dana u Nemačkoj umrlo. Overdose. Da, bolje da je ne izvodio, mi bi je izlečili. Ako smo imali tad, to je... A umrla je posle i njena sestra. Da, isto od droge. Ali je interesantno, u CZ-u od 80 i mislim i pre, taka je bila disciplina, to je čelična. Tu se nije čula mušica da leti. Petkom je bilo najopasnije, delio, bio je za ručak pasulj. I tad komandiri ovi iz Kuršumlije, najviše Blaca, Žitorođa, to, oni su držali zatvor. I sad čekaju petak, meni interesantno kad sam počeo, što rekao petak, šta je? Kare, a tad mi vežbamo, bijemo, kaže oni, maslačimo tad. To mi bilo interesantno, kako, ali... Bilo je svakakvi, bilo je dobri komandira. Šta si ti znao o Arkanu tada? Pa ja sam prvi put čuo za Arkana kada je bila neka kocka u Zemunu, kod braće Daltona. Sad je u mene kolega neki obezbeđenje. Tad je četvorka i su igrali poker. Lero Isa Džamba, Branislav Trojanović Trojke, Lepa Lukić i Željko Ražnjatović. I tad su oni, neko ih prijavio i oni su uhapšeni su Džamba i Trojketa. I doveli kod nas i kažu se, bit će još dvoje. Koji još dvoje, kaže Lepa Lukić i Željko. Ari su ga njega zvali tata, on ima nadima Kari, 80. I mi dojde spremni. Kaže, nema njih. Džamba kaže, neće oni ni doći, kako ti znaš? Kaže, oni su operativci državne bezbednosti, oni neće nikako doći u zatvor. I tako je bilo. Ne znam da li je bila Lepa, ali tako Džamba rekao. Oni, ono što su napljačkali na zapadu, oni su to gubili za veče, gubili su milione. Da, to je, kocka, ta se nisu drogirali. Mi smo tek čuli za drogu, za te heroin i kokain se nije slabo, i trava. Čuli smo negde 84. Tad je počelo prvo uhapšenje ti narkodilera. Do tad nije bilo. A Arkan nije ni uzimao ni alkohol, ni cigarete, ni drogu. Niti ima ni jedno ubistvo u Beogradu. Ja ne znam, nikoga on nije ubio. Jedini kriminalac koja mu je, mislim, ono u ratu, ne računam, to je rat. Ali za Beograd nijedno kriminalac. Šta si ti znao njemu da je pripadnik državne bezbednosti? On je čak i na suđenju pokazivao legitimaciju državne bezbednosti. On je uvijek se zezao s nama, on je bio na 1-2, prvo bio u Šamci, pa na istrazi. To ide prvo 3 dana policijski pritvor,
Pa kad to završe, šaljete na prvi sprat, 3-1, to je istraga, pa kad završe istragu, ide na drugi sprat, na sudsko, pa kad se osudi, ide na 2-1 izvršno odalenje i on je bio u kecu. Sve opasne te poznate kriminalce stavljamo u jedinicu, blizu kancelarije, tu je komandir i on je zaključao sebe i sve sobe su zaključane. I on je uvijek izlazio da ne da riba, nego da uzme metlu i tako očisti, a ovaj robo je tero da riba i svako večer se riba. 12 km ima hodnika u centralnom zatvoru. Svako večer se riba. I bio je ovaj primjeran, mislim, nije mučio, ali svi su znali da je bio kocka. Sve pare što se zarade, samo je jedan odgovarao koji je pljačkao po inostranstvu, a ovi, nijedan slučaj drugi nisam čuo da je neko odgovarao u Beogradu, da ga sud osudi ako je izvršio krivično delo. Oni su govorili da oni naplaćuju ratnu štetu za nemačke zločine tokom Drugog svjetskog rata, da su oni to preuzeli. Je, Arkan je bio poznat kao za banker. Je li Arkan pričao nešto vama o životu svom? Pa nije, on se više zezao. Ja znam kad mi je bio rođendan, a ja sam morao da sklonim kmeta jednog starijeg kolegu da bi on unao prase i on je držao poslačancu i pekaru dole u 10 ceca. I onako lep čovjek baš. Lepo priča, inteligentan, svoje manire ima i najviše Lale s njim, Big Lale i Slavko Mijović, Sveto Maraš. To su bili njegovi dobri prijatelji. I on zezao, kaže, ja sam kolega baš. Uvi sad? Da. Željko, pa ja sam rekao kolega, sam to stiz rekao sad u zatvor, ja kad izađem opet ću biti kolega. I tačno tako se desilo. I to prase, to tortu, on, i to bila zatvorska priča, ko je dozvolio, jel ne smije da se unese. Ali bilo je pravilo, možeš da uneseš prase, ali bez jedne koske. I valjda mu je Big Lale to, nema ni jedne koske, znaš, zapečeno, celo prase. Tad su prvi put jeli prasetinu u zatvoru robijaši, oni doneo. A gdje su dolazili agenti državne bezbednosti da Arkanu govore da šta priča, da ne priča? Ne, nije niko dolazio, a imaju velike povlastice. Mislim, kao da nije. A govorilo se da je Stane Dolanc dolazio da ga vadi iz zatvora. Nije. I da je morao da ga pusti. Nije, on je odležao kaznu celu, to bi je skraćenje, ono, kao primjeren osuđenik. Inače, bio je u kantini jedno vreme, izdavao je, kad kupuju ovi pritvorenici hranu, on im donosi cigarete, onaj čokolado, onaj mlijeko, on pakuje to. Kolega jedan, 8 stavki imao pravo da kupiš. Ne možeš više, ako imaš pare. Mada je u to vreme od 80. do 90. slabo su imali novca. Uplate od familije, oni koji su imali novca nisu mogli da kupeš koliko hoće i cigarete tu. Ja sam nosio svaki dan na posao 4 pakla cigareta. Ja znam da pola njih nema. Dođe pričati, komandire, ja imam avione, kamione. Posle 5 minuta kaže, komandir, može jedna cigara. Može, ako mi daš kamion. Ali dao sam. Ali se promenilo 90. stanje. Poče kontra. Kad mi nemamo cigarete, a oni puni. Konto, sve živo imaju, šta hoće. Počele posete. Bivši pritvorenici dolaze u posetu. To je tako postalo haos u zatvoru. Teče obdanište. Kad je bio gram u zatvoru 600 maraka. Jedan gram. Kolega imao, neki su radili. Mislim, znalo se, ali čute šta im interesuje. Jedan gram 600. Koliko je zaradio? Heroina. Da. Tada je trgovina bila u tom zatvoru. To je najgori, ja mislim... Legenda prvog razdoblja našeg kriminala je bio Ljuba Zemuna. Za njega se govorilo da je on bio komandant podzemlja, a drug Tito komandant nadzemlja. On je poreklom bio Hrvat,
bio je srpski nacionalista. Četnik. Četnik. Ti si praktično iz zatvora ispratio Gorana Vukovića majmuna da gupi. Tako je ispalo, mislim. Mislim, Ljubo Zemunac je bio dva navrata. Prvi put, 73. je neko silovanje, pa bio u istrazi, pa ga pustili, pa pobjegao za Nemačku. E, tad se desila velika stvar za centralni zatvor, što kao, za jednog kolega. 76. kad je deportovan iz Nemačke, javljeno je da se ide, da se pokupi Ljubo Zemunac i tad je otišao jedan moj kolega Coki. I otišao je, priveli su Ljubu, kao tako priča kolega, zeleni, neke kobre su ga dovele. I ovaj Coki njemu, da ga odvežu, oni ga odvežu, ne zna nemački, sad lanci, kao oni američki, i noge, sve. Toliko je bio opasan za tu nemačku policiju. I otvori furgon i kaže, Ljubo, uđi, znaš me, znam te. I to je legenda i sad u zatvoru. I on ga dovede sa šoferom. I tada je Ljubo smešten isto gde je Jerkan bio u Kecu. Na 1-2. 1-2, 1, soba 1. Jedan naš kolega, on je sve ponižavao te velike. Kaže mu, klošar, lopužo, svakomu, tako. I jedno jutro je otišao, otvorio onu špijunku, to je 20 sa 20, da se stavlja ujutru u 6 se deli hleb i oni svi moraju da ustanu, svaki uzma po hleb, zabranjeno spavanje. I on je protrio lavu i rekao, da je Ljubo klošar? I ovaj ga nakautira. Kroz tu rešet? Kroz tu, na penali ga, zube mu je slomio 2-3. I ovaj intervencija kolega, ovi Rankovićevo obezbeđenje, bio jedan Marko Crni. To su ljudi od 120 kilograma. Njih četvorca su njega tuhli, ali to ko je on bio tvrdoglav, znaš, da je stojećki izdržao jedno vreme, a možda pola sam stuhli, pa se i čovjek iziritira kako ne padne, onda još više. I onda kad je pao dolo na pod, onda su ga tukli bar. Tako priča, ja tad nisam, ja sam 82. ovaj pokušaj Ljube isto, na isti način. I tukli su ga, tukli i prebili su mi i noge i ruke. To su udarci baš žestoki. I onda kad je stiglo, naredili su tamo da mu skupe njegove te lične stvari i to se veže u ćebe i mašnica. I sad kažu, taj crni Marko Ljubi, Ljubo, vrti u samicu. Ona možda ustane. Ona mu naredi, kaže, zin, on zine. On mu stavi na ćošak. Stegni zubima, on stegne. Puzi, tako je. Vas prata dole, puzi, ali nije ispustao. Sam se, još više se dole. I dole bio vezan u samici 30 dana. Kad možda dođe kod hoće i da ga bije u samici. Ali većinom tako kolege, znaš, kad nastane neko na kolegu, oni, jedna smena ulazi jedan po jedan u biju. Kada je drugi put došao? Drugi put je doveden iz Puža. Tad smo čuli, dolazi Ljubo, kaže, preuzeo silovanje, ali nije on silovao, nego Boro Spužić, kvaka po kojem. I uzeo delo, pošto je mnogo njega volio. Verovatno to je istinito. Da li je 100%? Pjevač Boro Spužić. Da. I on je dobio tu u Spuž, a međutim, majka mu je tu Rosa, zbog poseta da ne bi išao u Crnu Goru. On je se prijavio tamo kod ti lekara da je on ovaj alkoholičar i da hoće da ide jedino u toj staroj Jugoslaviji bio CZ za te mere takozvane alkoholičare. Do lečenja alkohola. Kao da se leči. I tu je smešten na 3-1, sobi 1 i taj što ga tuku najviše njega mrzio. Ali kod nas je pravilo, znaš, ako ti ja nešto sam ti kriv, porodicu ne meše porodicu. Nije njihovu, niti oni naši. Ljubo je bio na prozoru i kaže tom kolegi, tvoja žena ovdje radi, bila moja žena medicinski radi, sad će ja nju, znaš, on je stvar. I taj kolega kaže, Ljubo, šta smo se dogovorili? Imaš ti
ajde sa mnom, a ne sad ti ženu. I on se okrene i krene gore i Ljubo je nabacao oko, koliko je bilo njih u sobi 70 u tom bloku. Sve krevete na kapiju, jer uplašio se dobit će opet iste batine. I tu bili pregovori tamo vam i oprostajemo tada. I više Ljubo je izašao i više nikad nije se vratio. Ko je Goran Vuković? Pa Goran Vuković je jedan, to kaže, dečko vojnog lica. Otac je bio pukovnik Kosa. Da, Vuk se zvao otac, mislim, Vuk Vuković. On je bio prvi put kod nas zbog čekova bez pokrića. I drugi put je uhapšen on i Giško zajedno su tukli nekog. I osuđeni su po 9 mjeseci. Poslati u Padinsku Skelu kada je osuđen na izdržanje. Do godinu dana ne šalja se u Požarevac nego u Padinsku Skelu. I tamo je boravio mjesec dana, ne znam koliko. I stigla je vest, kaže, pobjegao Goran, a uopšte nema tragova obijanja, ničega. To je neko bekstvo. Možda su ga pustili da ubije ljubu za možda? Pa, ne, nismo čuli za takvu vest, ali je pobjegao u Frankfurt. Tamo ovi ostali kriminalci koji padnu pa pričaju za njega, kaže, on radi tamo, radi bunde. A jedno vreme i Ljubo je radio bunde. To se kradu bunde koje su po 50.000 maraka, prodaju se po 10. I Goran je odradio 6 bundi i dao Ljubi da mu Ljubo proda. I kada je trebalo da dođe da naplati, tako Goran, mene je ko sa vama, ja sam sedio u lovu kod njega. Baš me interesuješ koji je razlog da si ga ubio. Kaže, svi pričaju Goran ubio Ljubu, a niko ne priča da je Ljubo upucao mene u leđa i da sam ja bio 6 mjeseci u kortu zbog mojih bundi. Nije mi platio. I kad su, to se vodila istraga. I oni su oba dvojica imali suđenje. Pa su teli Ljubu da smeste za to. Međutim, šta je se on dogovorio? Niko ne zna zašto ga ubio. On kaže da se nije plašio. Mada men kaže, kad je pucao i kad je pogodio prvi metak, on ide prema njemu. Kaže, ja sam živ se osepao. I kaže, a i drugi, e onda ga je palo. Tada kaže, Šoškić vada udario nogom Momčilo, a ovaj njegov brat je još jači od Momčila. Da ga i on jednom, ali se stvorila policija, 20, oko 20. To je bilo ispred suda. Tako meni i Goran pričao da su oni išli, trebali na suđenje i tu su se našli. I odmah je policija tu, kada je dogovor, tako ispada. I kad se on vratio, ja sam mu začudio se kad mi je pokazao da ima američki pasoš, original, nije falš, i mađarski. Čudi me, rekao, što mađarski? A on se samo nasmijao, nije komentarisao dalje. I ja sam, dok je on bio živ, svake subote bio kod njega. Nekako, najviše je volio nekog našeg kolegu Šumskog. A tad Šumski je radio, ja mislim, u Padinjaku ide. Odmah čim je došao iz zatvora iz Nemačke, tražio je tog kolegu Šumskog. Znaš, on bio korektno, valjda nešto. U tu organizaciju ubistva Ljube Zamunca umešan i Otto Leder, koji je bio šef policije u Frankfurtu, i govorilo se da ga je Ljuba nokautirao. Da, glavom ga kaže u kancelariji kad je preveden Ljubo. Ljubo je bio opasan. On je tu. Kaže, pričaju mi Vojo i Trojketa. On kaže, on je tu koji nas. Vojo, Trojketa i ovi. Juson nije mogao da napravi pare. Jer je morao stalno da bude. A ovi su pravili svi pare. A Ljubo nikad nije imao pare. On je imao sve tamo gratis. I ovi kad dođu, onda mu donesu koliko mu treba, možda uzme. Ali nije on bio tako. On je išao, najviše štitio tamo građevinske radnike. Na bauštelima? Da, ovo kad se požali, dođu u kafanu, pa se požali, gazda nije platio, odmah ide. Čak je Lepi Lukić nudio da joj naplati dug od menadžera. Jer je on mislio da će menadžera prevari Lepo Lukić. On je njoj lepo plaća, on je mislio da ide da istera taj dom. I onda kada je Ljubo slao braću
Šoškiće, oni su to završavali. Što kaže Šoškić, kad mi padnemo u zatvor, oni gastarbajtera uopšte kaže nema, ali i ne traže od njih. Oni su rešli tim putem i tim putem idu i dok ne stignu. Kažem, nama je kratak život, a sladak. Tako si, a Ljubo je jedan od prvi koji je... Proslavio je se on dosta, do tad nije bio toliko poznat, dok nije nakautirao u mom kolegu. Tad je počeo Ljubo da... Dolazili su mnogi znani i neznani koji su ti pričali o Ljubi Zemuncu. Je on bio priznati kralj Jugomafije? On je bio tata i mama, što se kaže za ove kriminalce. Pa mnogi klinci, ovi novopečeni kriminalci, njima je bio i do Ljubo Zemunac. Evo, mnogi ljudi koji su postali narodni heroji tokom ratova 90-ih, bili su članovi bande Ljube Zemunca. I taj Ismet, Ćeo, Ramiz Delavić u Sarajevu koji je pucao na srpsko svat. I Zlatko Bagarić u Zagrebu. I neki Šaban koji je branio Vukovar. On je postrojio svoju jedinicu i rekao, kad poginem, vi mi napravite spomeni kao Ljubi Zemuncu u Zemunu. Kao bokser. Njemu su slikali neki biografski kriminalci spomenik. I oni su napravili isti takav spomenik negde u Vukovaru. A on je bio idol takozvane stare Jugoslavije. Jer Slovenci nisu imali kriminalce. Hrvati su nisu bili kriminalci, ali kao neki Bosanci, a oni su pratili trend iz Srbije, beogradski ovi kriminalac. Pa ja se sećam kad sam tek stigao u Beograd 72. Čuo sam prvi put za, kao mafija jedna, kriminalaca iz Sarajevske. Tu je bio neki Lolo, Kinez i Lolin brat, profesor istorije. Kako se on zvao, zaboravio sam. I bio je glavni Božo Lionac sa Zvezdara. E, to je bio. I ništa više. To je bilo ulične tuče, koliko ga... Poslije se pojavio Dorčol, i više niko nije bio u Beogradu. Dolaskom Gorana Majmuna iz zatvora, on stvara haos u Beogradu. On pravi klanove. Poslije su se pojavili i ovi sa Novog Beograda, Zemunski klan. A u to vreme sam bio Ljubo Zemunac. I on je napravio tu reformu beogradski kriminalaca. I uvek se čudio što vrše atentat na njega. Pucaju s oljom. Njemu su dizali auto u vazduh. Svašta sam rekao. Ja nikad nije u njegov auto. Kod Koče dolazio stalno tu na Slavi. Pred puta Beograđanke bila kockarnica. I Mire Stupice. Tu je išao i kod Pevca. I on mi kaže, ajde da te ja vezem. Ma ne, ja ne ulazim. Pa znam šta mu se sprema. Ali on ne zna kao ko. E, to mu je rekao Žućo pred smrti. Kaže, ne možeš, Gorane, ti da vodiš politiku i da budeš kriminalac. A mene je čudilo sto debeli Tadija svake subote dolazi sa 3 kese pune para od prodaje droge. I onda k meni kaže, Goran, pa kaže, ja finansiram, kaže, jednu stranku tu, ja hoću da budem ko Pablo, mislim... Pablo Escobar. Da, da bude i političar, znaš. SPO. SPO, valjda SPO. I pošto mu je... Ko je Tadija? On je prvi narkodiler u Beogradu. Ne, prvi je Lavonja jedan, Prćo, ga zvali. On je radio Dedinje. Tamo je bilo para. I tu su mu bili ti bogati klijenti. Deca funkcionera, ministara. Prvo se daje džabe, gratis, probamo. I onda kad ga navuče, on je njegov. I bio je jedan Zoran Jovanović koji je uhapšen. Ja sam njega zatekao u zatvoru. 80. On je isto dilovo tamo i hvati ga sa obraćajac kod restorana London. Vozi motor i ovaj ga zaustavi. Čije motor? Kaže Joške Broz. Ovaj policajac u me u palcu pogleda. Čiji pre? Kaže Joske. Titovog unuka. Čovjek osuđen 3,5 godine džabe robije. Tukli su ga debeljci i svaki dan ga vodi. Ubijali ga. Da porekne da nije kupio od Broza. On je rekao od Broza.
Osnovan je rekao da je, ali to nikad nije dokazano. Motor, ne zna se čije, ali on tvrdi, ne bi lagao. Kupio. Još kao prosi, družio s kriminalcima i sa Ljubom Zemljom. A on je posljedno radio u Saveznom SUP-u. Ali je ovaj 3,5 godine dobio robije za džabe što je uzao motor. Ko je bio Tadija? Tadija je prvi sitni diler, takozvan. On je dao na grame. Ja sam išao s njim kada je Dušan Spasović počeo da... Dušan Spasović prvi put uhapšen 1991. pa 1993. četvrte. I kod Tadije su, kad ode kod njega u Zemun ispred zgrade, to je jedno 100 metara kolona, jedan nosi frižider, tepihe, stisivače, šporete, narkomani u krizi, tresu se i on jedno po jedno prima, roba se daje, sve živo, uzimo čovjek. Pare, najviše para zaradio na drogi. Ali on je bio javni diler zbog, mi smo bili, jedno vreme se zaustavilo dotok, svi, i heroina, i kokaina, i trave, i na što je haos. Mi smo 16 puta išli samo da potovarimo narkomane, počeli da skaču na apoteke, da lupaju na bolnice, to je haos. I onda neko javi, kaže, ustaj, će napraviti haos narkomane. Ali tada je prestalo i on je bio javni diler do 1994. 1994. moraju da se, kako kaže jedan Dušan Spasović, meni kaže, smjestili me u hotel Jugoslaviju, Ćenta na prvom spratu, ja na drugom. Rekao, to ti je lozinka, da ćeš biti iznad njega. I kaže, jave njemu na recepciji, neko javlja iz državne, nikad nije saznao. Kaže, tiho da skloniš Bebelov Tadiju. Kako tiho? I on mene zove, i ja odam u hotel Jugoslaviju i sednem s njim, kaže, sačekaj poziv. Neki mi je glas bio poznat. Kaže, ko je s tobom? Kaže, jedan komandir iz CZ-a. Mene su zvali Joca. Kaže, Joca. Kaže, daj ga vam. Ja slušam. Kaže, tebe zadužujem. Nije to baš sve jedno. Da ti njega upoznaš sa svim kriminalcima beogradskim. Spasojević. Da mu napravim put. A tada je da se polako tiho skine. I onda je Spasojević uplašio se. Stigne mu poziv, idi kod načelnika Novog Beograda Bucala. Kaže, tamo ćeš nešto dobiti. On ode tamo i dobije pištolj CZ-10 i službe. Još se više uplaši. Legitimacija. Sve dobije. I on je čovjek bio u strahu. I onda jednom mi zove i kaže, sad nemam strah. Ne znam ko je, ali ja sam zaštićen ko beli medved. Kako? Kaže, ima neka stara pića. Ja dobijem za 10.000 kilo iz Makedonije, heroina. Ta osoba mi javi, stavi u fiću, stara fića, kovera sa 10, tebi kaže 20. Super ti je. Sve znači je. 12 kilograma dobijem. Vodi mene tu Višegradsko, jedan Albanac je dao južno voće. I sad ja uđem s njim, kupio on, dobio onu kutiju punu banana. Pa ćete reko toliko banana, koliko ima tam 15 kila. Pa nek ima, i stavio u auto i meni kaže, uzmi jednu, kaže, probaj. Ja uzmem jednu, na Ivan, ja nemam pojma. Ja da otvorim, ne mogu nikako da otvorim. Kad ona sele, onim, zalepljena na dva kraja. Ja je pocepano, izađe nešto crveno, ko kobasica. Šta je ovo, kaže, to stiže, kaže, iz Kumanova, droga, heroin čist, 10.000 kilo, 12 kila, koliko je to, 120, ovom treba da da, 10.000 po kilogramu. Nikad nije saznao ko je taj debelac. Ili ko je taj čovjek, moćni. Znači, sve mu nabavio. Ti si razgovarao telefonom s tim koji je rekao da ubije Tadiju. Ko je taj čovjek? Ne da ga ubije. To je skidanje tiho, takozvano tiho skidanje. Da on preuzima posao? On preuzima. I sad... A ko je taj čovjek?
Ma ne znamo, nikad nisam saznao. Iz DB-a neki? Nisam, sve na Spasića čovjek liči glas. Kad slušam, ja dosta pažljivo slušam njega. Ali nisam siguran 100%. Neki je veoma opasan čovjek. Nikad se nije otkrio. Ja znam da je, osim kada je dobio službenu pištolj, da se on opustio. I posljednji vidio sam ga 90. Šta je bio u stadion? Stadija je, kada je trebalo pare da da Dušan Spasić, odveo ga preko puta Štek, preko puta Republičkog supa i moje stan, stadija. I kaže, ja sam poslao da snimim šta ima. I kaže, on odvrnuo Štekero struje, a sad tu bila. I odvrne, kaže, izvadi pare, dao mi 150.000 maraka i vidim ja da je to puno. Posle jedno 20 dana uleće kao policija, taj Štek, i hapsi tadi, tako ga skidaju, šalju ga kod mene u CZ i posle toga on je overio se, bankrotirao. E tada je Dušan počeo da radi, da sveče. Dotad nije smio da sveče, da daje čist, da bi navuko, da bi što više mušterije imao. Zato je, a oni kažu, ovi narkomani, seljak, dule, duća seljaka, da je čist, ne zna da ga seče. Može tri puta da se seče. To je to miksovanje, da se više zaradi. Da, pa to ne možeš da mu daš čist. Crkne odmah to, pukne mu kapilari nosni. Oni mešaju tri puta, to je Aco Pica išao da proba. On kad kaže, to je prvi beogradski narkoman, on kad kaže da je dobar, da ide u prodaju, tad ide. Jel je čovjek provukao kroz nos, ko zna koliko kilograma. I on je bio ovaj da proceni da li je dobar. Čistoću. Da li je dobar ili nije. I on ga je sekao dok ovaj ne kaže stop. I ta se zarađivalo kao nenormalno mnogo. Kako se ponašao kad je uhapšen? Pa on je prvi put je uhapšen za sitnu krađu provala stana u Batajnici. Tu je on rovario po Batajnici. I izašao je te 1991. Pa me je posljedno peco neki. Kaže da me upoznaje, ali ja sam upoznan njega pa 1991. Da te upozna, kaže, seljaka, ali je dobar. I on došao na piće tu, taj peco držao kafić i tu se upoznamo i padne on 1993. četvrte, uhapse ga u Prištini sa 2 kile i kada je prevario onog inspektora. Ona inspektora. Uhapsi ga, tipovan je bio. I stavimo ta 2 kila ispred Duće, Duća stoji mirno, ovaj, u fotelji zavalio se, digao, kaže, sad ćeš da odrobijaš, postavljamo, zgrabi ta 2 kila. Bila otvorena vrata u stanci, pobegne i sve prospe u vodu. Bila neka ulica puna vode i pobegne za Beograd. Tada je opšta tvrka bila da ga uhapse, taj policajac, spojao, naivan. E, tad su oni procenili da je on veoma sposoban, tada je ga taj vrbovo i šta mu je napravio propast. Bolje da je ostao seljak. Kad je Dušan Spasović bio na vrhuncu, kad su u Šilerovu dolazili ministri, generali, je se on tebe setio? Ne, ja sam njega otkačio 99. kad je teo da ubijem ovog druga jednog iz Obrenovca. Oni su mene zvali i da ja odem urgiram, pošto sam ja 97. otišao u penziju. Pošto su oni znali da sam vam mnogo dobar. Ja sam njega spasao da ga niseku motorkom, testerom na Dunavu. Ko je htio da ga seče? A Bojan i taj, jer je bio konkurencija. Ja sam si Bojan. Bojan Petrović? Da, i ne znam još ko je bio umešan to. On je bio u teškom strahu i ja sam to izmirio. Ja sam tako me zavolio čovjek zbog toga. Kao da sam... Ti si mu spasu živu? Pa istekli bi ga. To je bilo kilo u pitanju. I onda su dogovor bio da on neće Zvezdaru dirati, da neće prilaziti u centar grada, da će samo da drži tu Batajnicu. Njemu je zabranjeno bilo da prelazi Brankov most. Jeste, ali nije. On neki pričaj da je on prodao benzin. Nije dečko prodao, ni prvo je krao kola. I poslije, kada je vidio, njega je ubacio taj posao, Miki, policajac jedan, koji je ukrao 3 puške, a je bio s njim zajedno u zatvoru u CZ-u i prodao
policajac Miki. On ga je ubacio to, nije on znao za to. I prvi diler koji je njegov bio od nekog Kineza, brat. Ja sam s njim išao. I on kaže, ovaj je narkoman, će da prodaje. Nije on im bio to. E, kad je ovaj zvao u hotel Jugoslaviji, ovaj nepoznat, tada je krenulo gore, sve. I on je bio uplašen. I onda kao prostio tom mom jednom, dug neki. Kažete, to ti je... Kako je on upoznao Čumeta? On nikad nije meni pričao za Čumeta. On, ja mislim da je to malo nešto naduvana ta priča. Da on je, ja sam čuo za Čumeta tek kada su došli dosovci na vlast. Kad si počeo da radiš, tad su bile fair tuče, znao se ko je najjači u Beogradu. Nisu se upotrebljavali pištolji, međutim tad se pojavio Ranko Rubešić. Ti si jedan od retkih koji lepo govoriš o njemu u ovoj knjizi. Pa, zato što ovi kriminalci koga je on mučio, oni neće lepo reći o njemu. On je dečko bio određen, bio je ovaj prijatelj sa Šaranovićima, braćem, Sobom i Branom. Malo s njima, ne verujem da su njega nisu ni koristili u neke stvari. Nije im bilo potrebno, oni su mnogo imućni ljudi, jaki ljudi. I Ranko za njih završao nikakve poslove u to vreme. Nije bilo ti kriminalni radnji da je potreba nekog da overi. Nije bilo ubistva. Pričao on, samo jedan bio za ubistvo. 81 lice. Sve privredni kriminal. Ranko se meni sviđao zato što je uvijek na izolaciji na kapi viseo. Nije on uopšte mrzio kriminala, a kriminalac. To mi nije uopšte bilo jasno kako, zbog čega. A on se nametnuo na njima kao šerif, onaj pokvareni šerif. Dutch Schultz. Ali pokvareni šerif, američki. I može i s kriminalcima, ali kad treba bije. I plašili su se njega, pošto on sve hotele obilazio. Uzimao je reket od njih, otimao. Bio nasilnik što se tiče toga. Kaže, oni zarađuju, kaže, imaju pare, od koga će. Neću na pijac da odem balono u pijac ili cvetko u pijacu, pa tam da uzimam. Ovdje je sve, to je u pultu, uzmeš i kaže doviđenje. Kako je preuzeo Slaviju Ranko Rubešić? Pa ne, on se družio sa Šaranovićima. Ali u toj kockarnici, to su bili neki aparati ručni u to vreme. One tri sedmice, šta je, voćkice neke. A su posebno napravili. To je ovaj kockarnice. Ali on je, ovaj pokojni Radonjić, Danilo mi uvijek pričao da je Ranko tu dolazi, ali nije nikad pravio im probleme. U hotel Slavije nikad nije uzeo pazar, nikad nije ništa uradio. To se nije pojavio Boris jednom. Boris Petkov. Da. I tad ga je ranio u vrat Alburano ili njih dvojice braće. I bio je Slavko Mijović, oni su neprijatelji. Večiti Boris i Slavko Mijović zbog te pucnjave. I desi se čudo. Zatvore Borisa zbog Ranka Rubješića, a zatvore Slavka Mijovića i moju uslovnu kaznu u istu sobu. Ja sad bio sam dežurni i uđem u sobu, vidim, sam šetaju. Oči im košolje. Šta je rekao ovo? Zvedem jednog, ja sam u svakoj sobi stojimo dežurno uvo. Da mi javi šta se radi. I kaže, nijedan ne sme da spava noć. 7 ili 8 noći nisu spavali. I onda kolegu zamolim da ih razmesti. Neko spavaju, ne može da spava. Ko šljuka pokojni, 10 dana smeo da zaspi, da ga ne ubiju. I tako je razvoj, i tako sam sa Slavkom bio dobar. U Rokiju smo se viđali tamo. Evo ovdje ti pišeš suda, kopija mafijaškog asa. Ranka Rubešića su zvali Dutch Schultz. On je nosio prvi bombu, nosio pištolj. Prvi je imao oružje, ovi ostali nisi imao ništa. Ali je bombom tu kao u glavu. Samo bombom. Tako je nas radova naivno. Su ga likvidirali. Šta je on sve radio? Kako on završio u zatvoru? Pa ima razbojništvo to. Pošto je po hotelima uzimao ovaj reket. On je reket uzimao na recepcijama? Da, dođe onom na recepciji i kaže pare, pazar daj, ceo pazar. Uzme i ode.
I onda kad je valjda neko negodovao i on ga izubija bombom. U glavu ga tuko. To mu je prva robija, posle toga nije nikad... On je 1980. bio u CZ-u, u odeljenju izolacija. To su najopasniji. To je bilo jedno odeljenje, da je bilo jedno 34 najopasniji. Tu je bio Giška, tu je bio Ćenta, Lero Isa, Fantom, ovaj beogradski. Bio je Šoko Krajak, jedan opasan. Malo se njemu priča, ali on je Ljubina generacija, to su još opasniji bio Ljubo. On je prvi pobegao iz CZ-a. Nikad niko nije u istoriji kako je zatvor, on je pobegao. Glanc go. Evo ovdje ti opisuješ kako je došlo do sukoba između Giške i Ranka Rubešića. Da, oni su bili u Nani. Kod Ašan je držao. I Giško je, šta je tu ispala neka svađa i Ranko je kao tada, on, Ranko je se osjećao tad kao najmoćniji kriminalac posle Ljube, da je on broj dva. A Giško se pojavio i sad mu je to smetalo i teo da ga upuca. I ovaj namazan bez oružja. Dajmo, brate, mi Crnogorci da se ubijamo. Ali to je Giško uvek govorio, da je da se ubijamo, šta nam to treba. I da ga zagrli, otme mu pištolj i upuca ga dva puta, dva metka. I baci ga pod šine, da ga zgazi voz. Međutim, Ranko imao sreće. I naiđe skretničar i skloni ga. I pozove hitnu i tako ostane. I kada je Giško čuo da je on ostao živ, Giško je zapalio za Nemačku. To je javna tajna. Ja spust budalu, to postao bi ga ubio ovaj. Sačekao bi ga negde iznenada. I Giško je pobegao u Nemačku, tamo imao poternicu i uhapse ga. I Giško je poslao poruku preko advokata da se Ranko skloni. Tada je učestvovao i inspektor Oliver. Onda su našli dva kriminalca, Bojana i Petko Borisa. E sad, to sumnjivo je, otkud dva taksi, što voze taksi, Dadilja i Vuja. Kako su oni, međutim, poslije se pričalo kako je on njih zlostavljao da ga voze, ovaj jedan da ga vozi, ovaj drugi da ga prati, taksisti, ne plaća ništa, radili džabe. Pošto i Dadilja bio kod preputa hotel Srbije, imao stan, a ovaj bio na brdu u Ranku. I onda su se oni uključili. I onda se ne pominje se jedan papo koji je bio CZ-u. Koga je Ranko jedino od kriminalaca voleo? Tog papu. Samo nadima. I on se naš papu da zove Ranka da izađe. I ovaj zvao i ovaj izašao. To je bila pucnjava. Pucali su dok su imali olova. Kaže oko 3 kilograma da je bilo u njemu olova. A govorio se da je iza toga bila državna bezbednost. Da... A taj Oliver policajac, on je posebno ubijen kod Nikole gore na trošarini u kafiću i nasradao Nikola i dobio je on povrede, pa su nabacili njemu delo da je on, kako bi on sedi s njim da baci bombu. Neko je kroz prozor ga vidio Olivera i bacio bombu. I ubio Olivera, a ovaj je ostao živ. Pa je bio kod mene u zatopa priča. I on je bio Ljube Zemunca ortata Nikola. Pa ko je učestvovao? On je bio opasno. Ja mislim da je Giško to. Kada je bilo to hapšenje, uhapsili su odmah ovu dvojicu taksista iz Novog Sada, sve Crnogorce koji su krili kao navodno Boris Petkova. Boris i Bojan su pobegli. Oni su bili u bekstvu. Kad su ovi osuđeni, kada je prošlo suđenje, dobiju po 15 godina, eta se pojavljuje i Boris i Bojan i ja sam ih vodio na suđenje. I u hodniku da se ubijaju. Jer ovaj tereti, Bojan tereti Borisa da je on pucao kad je ubijen. U mrtvog. Da je se izživljavao ovaj unaj. Ja kam njima dvojica, što se to svađate? I oba dvojica radite za državnu bezbednost, tako? Sve znate. Koliko ste se pogodili? 5 godina ti. Pa šta se svađate? Kad izađe da se poubijate i vi. I oni su umjerili tu i 5 godine tačno i dobili koliko su rekli. Međutim, to ne odreži
celi ti 5 godina. 3 godine i puste ga, pomilovanje. Tako su se izvukli. A ovi dvojica su odrobijali. Mislim, i oni celu kaznu, oni su odrobijali, mislim, 8-9 godina, pa su pušteni. Vreme čini svoje i zaborav. Šta si ti znao o državnoj bezbednosti tada? Da ti ljudi odlaze u Nemačku, da ubijaju narodne neprijatelje, da ih država štiti, da im je dozvoljeno da rade šta god hoće. Evo vidite vi ovaj spisak, koliko njih ima. Da bilo ko kaže prstom da pogodi, kaže, e ova je bio, ili ova je bio, evo od ovih žestotki. Mangaš, Željko je, oni pričaju, on je čovjek državne bezbednosti, ali nije on išao da ubija. On je išao da pljačka banke, da donosi ovdje devize, da ovo se troši. Zato ja pričam, ono, svi oni su, evo ti, Pavićević, Vaso, Petko Boris, Šljuka. Vaso Pavićević je imao najmoćniju grupu Crnogoraca. On je čak u Pragu optužen da je pripremao ubistvo Vaclava Havela, predsjednika, u vreme kad je Havel tražio bombardovanje Belu. On je izboden nože, ja sam ga gledao kad je uhapšen, izboden nožem, 9 Rusa je njega napalo. I on je pucao dok imao municije. On je imao deo stomaka skroz, njega smestili u bolnicu i on je iz bolnice pobegao u Srbiju i došao i tu je uhapšen. Kad je pobegao i baš sam ja bio s njim, jer ja njega znam od 1984. Vaso Pavićević je se družio sa Jugoslavom Bučurovićem, Vani Jugo, sa Mandom, Mandić je moj, sa Arkanom, sa Slavkom Mijovićem, sa Svetom Marašom, ta elita, Trozubac, Mažestik. I on je 1994. kad izašao, pozvao mene u Mažestik i ja sam došao oko 20 i nešto kriminalaca je bilo tu sede. Sveto Maraš bio u ćošku, ja u drugom ćošku i služi nas Mijo Gavra. Ben bilo čudno, rekao, kam ja basi, što rekao direktor, nema konobara. Kaže meni, bio je i Luka Pejović. Kaže, on večeras će se ubiti. Kako rekao, što, zašto? Kaže, to mu je zadnje ovo sad što servira nama, više neće nikad u životu servirati. Sad to mene, kako? Nije kriminalac, on nikad nije bio kod mene. Kaže, on je uzeo od Arkana 2 miliona maraka, od mene 500 i od Trojketa 500. Nafta treba da stigne u 12, ne stigne nafta. Kako rekao, da se ubije, pa nije, pobegao je, sklonio se ne. No ja kažu, vidiš onog debelog Luku. Taj je specijalista za samoubistva. Luka je ostao tu da sedi, mi smo otišli, ja i Trojketa i on. I evo ja razmišljam i dođem ja u zatvor, pio sam tad, popio viskije neka. Ja kam kolegi, rekao, vidit će sutra, kabran, mrtav. I ja spavam ujutru, lupao kolega na vrata i donosim mi novine, kaže, Mijo Gavran, ubio se, navodno. Da li se ubio? Ja sam bio svedok što mi kada. Toliko taj Luka Debeli bio stručnjak. Ko je taj stručnjak da sam ubio? Pa on ti naredi, ti moraš da se ubiješ. Pa Luka Pejović, Luka Debeli. I on je ubijen, ja mislim, 2000. On je optužen da je ubio Slavka Ćuruviju. Ali meni je još jedno ubijstvo, kad je trebao da bude uhapšen Pavo Lajković, ministar turizma, i trgovine i Mihajlović. I sada je nama stigla depeša da spremimo samcu i za Božića. I direktora Jugo Drveta. I sad logika je. Nama je stiže vest da je glavni svedok zbog neke nafte, pare, milioni nekih maraka. Kaže, ubio se direktor Jugo Drveta na stepenicama.
pošao ujutru na posao i ubio se na stepenu. I onda ovaj, kad mi je Baso to rekao da je ovaj stručnjak za ta samoubistva, ja sam ono to povezao, znaš. Jer on je kaže, kako Baso kaže, on utiče na tebe tako što ti pita, znaš, decu, koliko voliš decu, tako na osnovu familije on te uceni, da li on okine ili okine čovjek sam sebe, to nije rešen, ne znam za to. Samo se to pominje. Inače, Vaso Pavićević imao je jaku grupu, Divac je posle se priključio njemu. Išao se, on je imao tri atentata, Vaso Pavićević. Jedan u njegovom rodnom mestu, snajperom pogođen u vrat i to večer ja sam sedio sa njim kad je on otišao da trenira. Kam nemoj ići trenirati, sed s nama. Pošto ja sam okladio s jednim da ću zvati Vasu sa Vlatkom Brajevićem i kafić i da će mi doći Vaso na noge. On kaže, ako tebe dođe, ti imaš dva mjeseca da piješ fraj. Ta su bili oni pejdžeri. Ja vam pošaljem poruku i on dođe. Ovaj čovjek. Ti, tako on tebi da dođe na noge. Ja tako. I on ovaj, priča meni ovaj, Vaso, hajde ide da trenira u Radničko. I ja ujutru čujem 7 metaka dobio predelu i ostao živ. Ja odem u posetu na hirurgiju i doktor on mi kaže, šta je ovaj čovjek? To je rekao neki Vaso. Kakve on snage ima, 7 primio i ostao živ. Dobro je rekao da ostao živ. Ostao sa Čekušu. Tamo, u Crnoj Gori su ga ubili. Tamo su ga ubili. Njega i oca. Ovo njegov. Poslije su ubili i tog Učorović. Jugoslava je uvu na stanci. Ko ih je ubio? Govorilo se o Voji Amerikancu. Ne. Čovjeku ne. Koji je ubio na desetine ljudi. Voja Amerikanac, kako sam ja čuo, da je on Bižića ubio. To je najsmješnije ubijstvo u Beogradu. U beogradskom pozemlju. Kod Merkatora, tu je bilo na Novom Beogradu. On je uzao frulicu, obukao se onako... Kao selja. I onda je svirao na frulicu i Bižić je stajao i slušao kako ovaj svira Moravac i da mu izvadi bakšiš, a ovaj izvadi hekler i upuca. To sam čuo od najsmješnije ubijstvo. Kako je bio... Ko je ubio ovoj Amerikanca? Govorilo se da je on prvo ubio za policiju, a onda je... Ne, ne verujem da je ubio za policiju. On je... Kobra nudi pare. Voj Amerikanac se pojavljuje. Odmah počinje da se ubijaju ljudi. On je ubijao i u Americi. On je bio misteriozna figura. Pojavio se, vodio je klub Bojan Stupica, sedeo s glumcima. Pa ja sam sedeo s njim. On je uhapšen i Gora meni zove, kaže, uhapšen Voj Amerikanac. Ja sam se ja s njim upoznao Lou. U diskotekci. I on mene zove, kaže, uhapšen je. Kaže, Voj Amerikanac. Zašto uhapšen? Neko što kaže, već za ubijstva neko. Majmun nije govorio mnogo. Vidi, kaže, ako nešto mu treba. Međutim, u mene kolega neki, zubija ga. Voj Amerikan, istuče. Voja Rajčević. Ja, njega istuče, ovaj kolega moj. U samci bio nešto i ovaj ga isprebije. I ništa, izađe on, posle 3 dana, puštenje. I ja se nađem, on je imao ovaj market za prodaju čokolada, mleka. To je preko puta Sunčanog sata na Slavi. To je njegov lokal bio, dole Minjira Stupca. Uvijek Goran Majmun je parkirao ispred njegovog lokala. Ja znam kad je pao Stanišić Krsto, pa je mene Voja zvao da uzmem što god hoću iz prodavnice, da nosim, voli slatko, čokolade, mleko. Ja uzmem tamo, to niko ništa nije plaćao tu. To je izgleda on otvorio za te kriminalce koji su u zatvoru i uzmaš gratis. I što još neko komandira moj, uzmeš koliko hoćeš, nosiš tamo njemu, daš. I što je dosta nas kolega uzimalo, niko ništa, što je on to držao, što je otvorio, to niko pojma nema. Ni danas mi nije bilo jasno. I on meni kaže, e, kako se zove onaj kolega, kaže mi. E, kaže, nije bilo tad ulja, ni kafe, ništa. Kaže, jedna kolega kafe i šećera, ulja. Mi nemamo niko, rekao tamo, u zatvoru. Kažu, pita ga koliko mu... I dao mu je odno i kafe i šećera i ulja, častio ga. Taj što ga je prebio. Ja, tako je, ali kažu on, ja sam, kaže, kriv.
Ali on je nekako meni bi imao dečije lice, kovrđavu kosu, frčkanu, kao da ga crnac pravi lep, ali je nekako imao noge tanke, povijene i kao kad ubada kad ide. Ali sad ja vidim, na primjer, neke slike, nije mi taj, ta slika ista kao taj boj Amerikanac, neki drugi lik, pošto sam gledao Bele kad ono. Ne liči taj čovjek što ja tog znam, boju Amerikanca, na tog čovjeka što ga neki pominju. A govoriš da je on ubio i Čentu, i Gorana Vukovića. Pa tu je bio, to večer sam ja bio kod Koče. To je zona Zamfirova kockarnica. Ja sam bio ovlašćen za skoro sve kockarnice, osim ovih braće Šar, da obilazim, da ne bi bilo pucnjave, otimanja. I mene kad vide kriminalci, i ako izgubi, on čuti, ne pravi problem. Bio sam na Lionu, na Čuburica najviše, tu je najveća kocka bila, to su milioni, Kosmajac kad dođe, to svi trče, on donese 10 kila, on i maraka ovako uvijen. To se baca, to se ne broji, samo se baca. I ja sam to obilazio sve te kockarnice i dobio sam mjesečno. Mogu da popijem tu da, i dobijem nekad na kvarno. Ja nisam teo da uzimam, ni da se foliram. Zato su mene zvali ludi oco. Svi uzimaju, ona budala ništa ne uzima. Ali zato sam dobio informaciju. I onda na kvarno, kako si ti stavi u džep? Dobro, Kočo je bio jednom kod mene. U zatvor, pa kad Slavko Mijović otvorio Fair Play, pa sa njim tref. I jedno vrijeme poče da se ubijaju od trojke, ta isto kockarnica. Svi su oni ubijeni, ti vlasnici kockarnica. Malo razmislite, pa vidite. Počeo je neko da ih čisti, jel priliv novca je mnogo išao u te kockarnice i nije bilo evidencije uvida koliko para donese u inostranstvo. Ja znam, Steo Borović donese 500.000 izgubi maraka za 2 sata. Kosmajac je najviše čistio. Ona je očistio čas posle. I on me kaže, Kosmajac, kad izlazi, boji se, znaš, da nas sačekaju pištoljima, da otmu. On puno para nosi. On me kaže, samo vidi, ti sve znaš, sve i zna. Ko je Kosmajac? Govorilo se da je on preuzeo neku krivicu za Ljubu Zemunca, da je robijao za njega i da je u zatvoru u Nemačkoj upoznao nekog moćnog mafijaša iz Kolumbije i da je od tada on glavna veza sa Kolumbijom. Inače, nikad nije video drogu, nikad nije video narkodilera, ali sve je morao da se radi preko njega. On je, to je bilo u Beču. On je tamo pao. Ljubo Zemunac je bio počasni član četničkog pokreta u Beču. Jedan što je držao, ja sam 10 godina proveo u Beču, posle penzije. Tad sam ja išao kod jednog koji je glavni četnik u Beču i on me pričao, tu je Ljubo dolazio i tu je dobio titulu Vojvode. I tad Kosmajac je pao i bio je smešten u jednu sobu sa jednim iz Kolumbije i nešto mu je tamo je radio, ne znam, je li Kosmajac prvo izašao pre njega, pa je platio advokata, pa mu je sredio te, tako je taj izašao i ovaj se zadužio kod njega i rekao mu i on je preko tog da bude spona. Bio glavna spona da. Sa Balkanom. I sad se desuje eksces. Jedan u Italiji. Kosmajac otišao tamo da sredi tu vezu. On je samo plaćio vezu. Spojite ta 100.000 i on ide. Nema ništa s tim. Samo na spajanje. Međutim, u jednom restoranu, da li u Milanu i Rimu, leti jedan, ne znaju ko je. Misle da je Italijan. Jedan dečko naš sedeo za jednim stolom. Ja mislim da je to namještaljka bila. Jer onda je teo da ga ubije, on bi ga ubio. Međutim, on je izvadio pištol, uperio Kosmajca. Taj mali, što sedi jedan dečko upoznao, skače, prilazi Kosmajcu, okreće Kosmajca, ovaj kao puca i pogađa ga u ruku i beži. On je spasao Kosmajca. To je. Izgleda tako. Nego se približio Kosmajca. Znate? Prišao mu, spasao mu život.
I na Čuburu poznam ja i tog. Rolja igra s njim barbut. I dečko izgubi 40.000. Ali je sa Kosmajcom najbolji. Zove on Kosmajca, kaže, Rolja mi digao 40.000. Rolja je najmoćniji, ja njega obožavam, Rolju. Debeliku. Dolazi Kosmajac, odmah su dotrčali svi. Znaju da ova donosi pare. I ovaj mali gleda u njega, kaže, sad će sredi Kosmajac sve, idri, udri, udri, i sve i počisti Kosmajac. I izvadi pare, oni 40, još 10, 50, kaže, malo. Evo ti i sa Ruljom nikada ne igraš. Ko je Rulja? Rulja je, jedan bio je 3 dana kod nas, ali to je moćan čovjek. Svi su ga obožavali kriminalci. Njega su volili, škole. A škole je bio luzan. I oni otvore kockarnicu, škole, Rulja i Vlado Rakočević. Tada je Vlado Rakočević s Radom. I onda Vlado Rakočević na godišnji odmor u Crnu Goru dođe smrzlo i digne navodno na banjici u kockarnici 500.000 maraka. I vraća se Vlado Rakočević u Crnu Goru, vraća da ovo postavi. Motel ohranitelj na Čuburistanu. I terete Vladu Rakočevića da plati smrzli 500.000. Ovaj kaže, pa nisam ja ovca, ja tamo vi digli 100, namestili ovaj roko i uzo 500.000, ne može, kaže, ne dajem ništa. Dobro, kaže, Skole lud bio. Skole njemu kaže, neš da platiš? Ne. Skole pošalje Jakšu i Kizu. I dolaze njih dvojica i hapse Vladu. I neiskusni. I oni napred kao, ajde za nama. I on ide i ovaj izvad pištolju ubije. Ja gledam očima svoju. Ubije Kizu, ovaj kroz prozor, Jakša mali. Upuca ga u leđa. Nekako ispuza, obeša. Ovaj ostao tu mrtav. Dolazi policija, uviđaj. Vlado se sklonio i sutradan Vlado dovede kod mene u zatvor. Ja znam njega, stalno svako večer tu. Kam ja njemu, kako to? Pa on kaže, poslao će da mu ja platim 500.000, a moje milione čovjek, bogato. I ništa, u zatvoru stiže advokat. Aj, da platiš 50.000 Kizinoj porodici. Ubio i nikom ništa. I ovaj plaća, izlazi iz zatvora, međutim, na kapiji Goran Majmun. I njegovi. Ali Vlado ne zna da je pao Mirza, da su oni došli zbog njega. I sad na kolu ja stojim, rekao, ideš kući? Ne, hoći ponovo u zatvor. Šta se bojiš? Pokaza na Gorana. Rekao, neće on tebe... Oni sa Skolom su dobri, ali ne rade za njega. Idi slobodno. I ode i posle toga su ga ubili. Ubio ga Skola. Najopasniji. Kako je moguće da Kosmajac nikad nije mogao da bude uhapšen, da je on bio iznad svih potera? Mnogi su stradali kojima je on omogućavao kontakte, a on je i dalje ostajao. Da, on je bio čisto. Što se tiče toga, nije trgovao. Moje pare, imao benzinsku pumpu u svojoj kući na Zvezdari. Nije se družio sa kriminalcima, držao se te veze iz Kolumbije i nikoga nije dirao. Nema nikakvih dokaza. Bio je moćan čovjek. On je pametno radio, samo kasirao, ne petlja se da padne na delu. Ko što ovi. Svi su radili, evo, od ovih 200, pa možda jedno 10%. Željko nikad nije s drogu voleo. Ovaj Arkan, on je mrzeo. Mrzio je narkoman. A ovo ostalo, 90% svi s drogom. I zbog droge su i ubijeni. Jesu i svi tebi govorili jedan protiv drugog? Ti si čak i vodio beleške, imao si dnevnike. Pa, vodim, zato to me Giško naučio. Ja sam, kad dođe neki tako meni interesantan za ubijstvo, ja ga izvedem pa pričam i on. Pa pola mu verujem, pola mu ne verujem. I Giško, jednom pili smo čaj, i ja ga, on gleda, šta pišeš to? Pa rekao, pišem, možda će nekad zatrebati. Koliko si napisao to? Pa ima jedno, rekao, 200. Oni službeni papirama. Kaže, to ti može biti knjiga, kaže. Evo je ta knjiga. Eto, to je ta knjiga. Ali ovdje mnoge stvari nisi napisao. Nisam, ja taj materijal, ja sam prodao to u
Dušanu Vidakoviću, ali nisam naplatio ništa. Ovo je izašlo u Nemačkoj, da nije izašlo? Ovdje štampano, tamo su slali. Kako si bio sa Giškom? Pa Giško su svi volili u zatvoru. Najkulturniji, najprimerniji. Vodio računa, nema nikakvih problema dok je on boravio. Volio je samo da čita, da radi sklekove. Onako on je bio debeo, imao stomak. 120 kila, visok skoro 2 metra, ali radi most nama. Bio je interesantan. Ali ja okumio se sa kolegom. Kad je njemu posjeta, dolazila mu je devojka, nekoga generala, ćerka, crna, lepa, visoka. I mi smo njemu, posjeta počinje od 9 do 1. I mi njemu damo posjetu od 9 do 1, a treba pola sata. I on sedi dalje od nas, otvorena vrata, možda ode, pobezno kad doći. Ne, on kaže, da, reč, da nema problema, tu nema problema. Pa je čak kaznio Radaka Sretena Moku, isto jedan kolega je bio dobar sa Giškom, i namesti Radak to kolegu zbog čokanjac rakije, kao da mu je prodao. I zatvore tog mojeg kolegu u zatvor. I izašao Giška, odmah je uhapsio Radaka Sretena, kada je izašao. Tamo je radio, mučio ga. Bolje da nije, nikad više nije bio toliko popularan koliko je bio ono njegovo vreme. Bio je priznat kao kriminalac, sa Karabulom je opasan. Ali tako se kao je ovaj ponizio, da mu je pušio palac, prst od noge ispred hotel Srbije na stepeništu. Ponizio ga skroz. Kriminalci su jedino sigurno bili u centralnom zatvoru, u Požarevcu, na odsluženju kazne, jer na ulici im je pretila svakog dana smrtna opasnost. Naročito posle 90. Svaki dan smo mi imali ubistvo. Po 3-4. Ali pričalo se da sve te ljude ubio voja Amerikana. Ja znam, na primjer, ubistva Ace Marinčića, da ga ubio Pako, znam, bombaš koga je ubio. Većinom dosta ubistava, jer ja sedim s njima i kažem sutra taj neće biti živ. Kažu to naprijed. Ja sam i ja bio jednom na Nišanu. Ko je tebe htio da ubije? Nije me teo da ubije mene, nek da ubije Acu Marinčića. Ja sam njemu produžio jedan dan života. Ali da sam ja znao, ja sam mogao da završim da ga ne ubiju. Taj Aco Marinčić je uhapsio Paku. A Paku sam ja stvorio. Ko je Paku? To je jedan momak sa Zvezdare koji je došao kod nas u zatvor, običan, nije se bavio kriminalom, i pitao mene, pa ja više iz zezanja, kaže, kako ja da postanem kriminalac? Rekao, prosto. Kako kaže prosto? Da se čuje divac u četvorci, ti u trojci, kad izađete na šetnju, skoči na njega, udri, što više, da ga pobediš, i ti si skočio 120 lestvica gore. Ja sam se zezao s njima i dolazi šetna, on to i uradi. Posle su se oko njega otimali klanovi, ko će da ga budala. I dođem ja u pozornicu, u Skadarliju, drži mali Ilketa. I sedim, pijem kolu, kod mene neko iza leđa, ako izaš. I dođe čovjek ispred mene, brate, viče, joć od mene zra. Sam je kriminalac, koji jes, juza žile, sav se iseče. Nema mozak. Gledam ja ili kad dukam ovoga, koga preuzme, ovaj će poubijat sve. Kakav je? Na koji se desilo. I Aca Marinčić njega uhapsi i u holu, zgrade, repetira. To sam gledao 6 puta, 6 različitih kriminalaca kad repetiraju beretu italijansku. I da ga upuca ne može. Ne da Bog. Ne može da ga upuca. On opet ništa. I kaže njemu, Aco Marinčić, spaso te Bog. Sutra ga ovaj ubi. I ja, meni je bilo interesantno, kad ja dođem u kafić Vojsa Viliće, dođem u Bane koji je znao sva ubistva. Otac mu je bio sudija, Bane Švorc. Švorca, sa Adžimom je. Sva ubistva dečko znao. I on meni kaže, sinoć, kaže, sa Aco Marinčićem se vozi su Nečki 500E, tu i tu, i kaže, C uperena, samo da pouče.
Ja se nago i vidio me Pako i stop. Spas. Da se nisam nago, ja bi bio sad na ležiću. Šta je bilo s Vojom Amerikanca? Sa Vojom pričali da ga isek, da ima filmska traka, da je isečen i koga je ispitivo, pominju Luka Bojevića, ta ekipa. Da je rade, da koga ispitivo. To mi je pričao u Beču jedan kriminalac koji je bio sa Arkanom. I sa Legijom u istoj sobi i na šetni Legija mu rekao. Legija zna ko ima to. Tako on kaže. Ali on je gledao kad izašao. Prvo veliko spektakulno ubistvo u Beogradu bio je ubistvo Kneleta u hotelu Hajat. Da, to je žalosno. Ali nije otkriveno ko je iza toga, govorio se da je to Zet Ćenti, Mišo. Ali nije dokazan. Miša je bio u zatvoru za to delo, ali nema dokaza i pušten je posle 6 mjeseci. To ubistvo nema, kamere otkazale, a takav poznat hotel, ko je šta uradio, ko je ušao u lano je ubijen. Ali to veče, on je vozio Porschea kada je se sklonio od Suzanin, crveni onaj. I ja sam ga video na Voždovcu, ja sam dom bio kod Brankovića. I izlazimo, gdje ćeš Dugi, njega Dugački zvali, gdje ćeš Dugački, ide kroz malo da sprovozao. E to veče je uzao, taj dan je uzao sat od Miše i džip, oto. Napravio grešku, nije znao ko je, kada je saznao. Ali on je na prevaru ubijen, kucao mu je na vrata njegov drug. A neko koga dobro znao, taj i odveo te koji su likvidirali. A onda su to koji je kucao na vrata ubili u Nemačku. I nema sve doka gotovo. To je ubistvo, greška, knelo to. Sve je on vratio džip. Goran Majmun i njegova ekipa išli su da to u Inter da se to završi. Međutim, za džip, ali sad je Knele prodao nekome ili sklonio, poklonio. Bio je tako, a bio je baš dobar i kao dečak. On je uvijek volio da se hvali Knele. Ja znam kad je bio uhapšen, pa 15 dana bio kod nas. I sad je moj kolega jedan Vukvić bio mnogo dobar s njim i Klopanović, Klopa, bokser. Oni su se družili s njim. I on kaže tom mom kolegi, vidi, ranili me braće Jankovići, znaš, u but, pa gdje da vidimo ranu, nema ništa. Kaže, laserski me sve obradi, mislim. Ko je najopasniji čovjek koji si vidio u zatvoru? Ja mislim da je... Isa Vero. Džamba je bio... On je Arkana tuko kad su bili u popravnom domu. No, on je budala, on je preklao dečka zbog opuška cigare u Kruševcu. Sekom vrat. Nije ga ubio, ali i sekom. Taj nikad nije progovorio. Sekom u te govorne... Glasne žice. Glasne žice. Opuškan. Je bio mali cigančić. Ali je pisao pesme u zatvoru. On, ako biješ nekoga u dvojice, a on u trojku, on provaljuje vrata. On hoće da se bije, da ne biješ ovoga, a ne zna da ovaj zaslužio. Kad on pogreši, ono se okrene i kaže utrite. Nikoga nije mogao da nakautira, toliko imao tvrdu glavu, ali imao manu, loše noge. Udariš ga po nogama, nogba pada. A svi ga tukli u glavu, a u glava ne može da, ne može da ga nakautira niko. I onda se oni iritiraju. Govorio se da je on u zoni Zamfirove kod Juse put na Arkanove slike, da ga ne priznaje ni za kakvog komandanta, šefa mafije i da je otet iz kockarnice u Beograđanci koji su vodili Arkanus i da je nestao. Ne, nije, vidiš, greše mnogi, Vukšan Gojak i Šuco su došli po dojavi obezbeđenja Jusine kockarnice. I ja ne verujem da je Arkana, možda je Arkan rekao tucite ciganče i pustite ga. Međutim, oni nisu znali, znaš, Vukšan Gojak je bio dobar sa Džambom. Džamba je dobar kada je trezan, a kada je pijan, haos pravi. I onda su ga tukli, počeli da ga, to je 100% isto, u hodniku. Imali tukli ga, iznervirali se, Šuco kad udari, misli odmah da obori, ne pada. Takav je bio Džamba,
Ja znam u zatvor, kolega bije ga beton, glavom, udri, pusti ga, ovaj skoči u gad. Tako su se oni su njemu probili lobanju pištolju, odvalili lobanju i tu iskrvavio. I ovaj, iznervirani, tako izlupaju ga i ubili su ga tu ispred lifta. Meni Vukšan Goja kaže, tada je rađena pumpa pej u Erdutu. I kaže, mi smo ga stavili u džip, onako, neke najlone. I bio je, ja mislim, kako mi je rekao, desni temelj, da bila rupa i sama armatura. I tu su ga bacili i bilo nekog materijala nabacali na njega i sutradan je došao ona izbetonirao i tu je ostao. Ali i Goja koji je bio šef Arkanovog obezbeđenja, također je ubijen. Da, to je ubijstvo, ne znam. Tada je, poslije toga i moj kolega i drug iz Kumrovca, Vlaković Milorad, ja smo zajedno bili u Kumrovcu. On je bio šef Beogradske policije. Da, i on je ubijen, ali on je čačko ubijstvo ovoga Bađina. Ali je i jedan nas radao 29. isto što je čačko ubijstvo, inspektor na Karabulne ubijen, isto se ne zna ko je. Radišić? Da. I on je nešto vezi ubijstava. Ali Vukšan Gojak, njega je nešto mučilo. Ja kam najveću grešku Arkan napravio kada je Vukšana Gojaka sklonio. To je uradio to u Pirotu, što je uzeo 50.000 maraka mjesto 5 od jednog tamo poslovnog čovjeka koji je uvozio naftu, a oni rade, pokojni, rade uzeo 5, ali je Arkan rekao, samo po 5, ne smije više. Međutim, ovo je uzeo 50. I tada je Arkan priveo svog glavnog čovjeka koji je stvarno brinuo njemu. Ja sam sedio u Trozupcu i kad dolazi Arkan, ulazi prvo Vukšan Gojak i gleda koga ima i vidi mene, kaže, sediš tu, uzmi, kaže, kafe, torte, sve naručuj, sve ja platim, imaš pištolj ako ima. Ako vidiš ove sumnjive, slobodno pucaj, zaštićen si ko beli medvedi. Neće, on mene kad vide, neće pucati. I onda dođe Arkan, dođe Oliver Mandić, dođe Jay, ta ekipa, znaš, kada je promocija bila za stranku. I ja tako sedim, pijem i onaj, sam donosi konobar, jedem torte i on kad završi, on kaže, vidimo se. Tako bio sam baš s njim dobar. I on mi je pričao tako da za to, ali Arkan je pogrešio što ga odveo Erdut, strpao ga u septičku jamu, tukli su ga, kaže, mnogo su ga mučili, ali nije zaslužio, mogo je da vratiti 45 i da se to, ali je ga sklonio i poslije me izgubio najboljeg telohranitelja. Stvarno ga čuo kao sebe. I on je ubijen snajperom, ne znam je. Radno mesto zatvor, Avatka, Palica. Jesi ti u zatvoru koristio Palicu? I dva puta za skoro 20 godina. Ja sam više s njima razgovarao. Ja kad sam došao u zatvor, strogo zabranjeno ulazenje u sobu, pričanje s njima, to nisu bili kreveti. Nego sve sobe su imale palače, daske 5 santima, debele i to tako visine 50 i svi tu leže po dva ćebeta. Tek sredinom 80 je počelo da se ubacuju ti vojnički kreveti. I ti kad staviš ključ u bravu, kad oni čuju, to skaču, svi stoje mirno. Pravilo je bilo, ruke pozadi, brada u visini grudnog koša, sobni prvi i ništa ne pričaju. Svi ćute. I pravilo je, kad prođeš, obiđeš, onda sobni raportira stanje redovno, nema nikakvih problema i trte mrte i to ti to. A u samice su bile opasne. Samice nisu imale svetla, a imale su isto taj krevet ovakve debljine, te daske. 4 daske, jedan stolčić u betonu, i stolica u betonu, ne možda pomeraš da se nasloniš na zid. Ujutru se zatvara, ne smiješ da spavaš, tako i ovi u rupni. Nema spavanja preko dana. Od 6 do 10 uveča, koga naš u kretu, odmah dobija batine. Tako bilo pravilno. I oni su u samicu kad ubace, većinom početnike, kriminalce,
najviše samoubistava bilo vešanja u samicama. I tu, ako kolega ne obilazi, obesi se. Ja sam strogo vodio računa kad dežuram u samicama da uđem i da pitam zašto je, jer sutra ću ja ući, ne znam zašto, možda ubica ubije i napadnete. I popričam s njima da to neće da traje dugo. Tu ste vi 3-4 dana, pa idete u grupnu sobu, pa i onda sam, pošta se kupi oko 5-6 i jednom sam imao jednu priliku da je dečko jedan iz 17. Ja čitam svaku poštu sam čitao. Sve šta pišu, kome pišu, to ja pročitam i vidim jedno oproštajno pismo. Ovaj, u 17. to je drugi, prvi ulaz. Čitam ja, on se oprašta od familije i ima brata, blizanca, sve opisuje i da se kaje, a dečko ni. I ja ustanem i odem do sobe, do te samice. Ali to je stvarno strašno, to ima pacovi, pa neke stenice crne. Kad ti spavaš i ona dva ćebetana, što vodu, nemaš ljastuk. I ona je tačno padnuti tu na lice i ujutru ti sav crven, zujedan, pacovi. Ja sam legao jednom 5 minuta i nisam mogao više da izdržim. Ja popričam s njim, vraćam se sad na tog dečka. Kam ja, šta je ovo? Objasniti ja, dečko, nisi kriv. Da se ubiješ, kako? Ja vidim da je pocepan od ćebe, da je već jednu taj konopac, posljedno, oni upredu to, dva dela pa upredu, s tim se okače na jednu. Jedan ovaj mali prozorčić ima od žice i tu provuče i okače se obasi. 7-8 kod jednog kolege šumskog najviše se obasi. Jer on legne, spavanje, obilazi. Kamljanjem, ti sad je vikend i tebe moramo da smjestimo tu u samicu, jer osim ćeš da ideš u grupnu sobu i ako nisi kriv, pustit će. I je rekao da cepam ovo oproštajno ili da te veže. Moram da ga sprečim. Međutim, ispred zatvora vrišti dečko, viče brata. Da sam ja i upoznao tog dečka. On je osjetio da se... Brat blizanac. Da, osjetio neku... Da ovaj hoće da se ubije. I dotrčao ispred zatvora, to je 86. 7. godina. Kakva je ta telepatija? I da ja nisam ušao, on bi se obesio. I dečko pristane, ja pocepam to pismo i kažem... Slobodno, uživaj, dečko, pušiš, dam mu cigare, jer šibice su bile zabranjene. I sad kolega, kad naiđe posle 2-3 sata, da ti da cigaru ili ti ne da. A ja sam, procenim osobu, vidim da nije sklona da se povredi i dam šibice svima. I kad pođem kući, ja pokupim to. Pa nekad zaboravim, pa noću spavam, pa mislim, zapalit ću zatvor. Ali većinom nikad nije. Ti opisuješ centralni zatvor, kuća za smešavanje okrutnih. Pregomazno je ovo, govorili su partijski lideri Beograda nad projektom zatvora. Neka treba će, presudio je Tito, ćelije, samice, grupne sobe, izolacija, soba, plača, 12 km hodnika. Ovaj zatvor je najveći i najopasniji. Govorilo se da su ga napravili robijaši iz Mitrovice, komunisti, da bude savršen zatvor, međutim, govorilo se da je to ipak projektovo neki Nemac. To je neki Lero. Lero, general Lero ga projektovo. To je ručni rad, rađeno ti rešetki. Tako savršeno, urađeno, sve ručno. Koliko ljudi je napustilo CZ koji je pobegao? Je li možda se pobegne iz CZ? Samo iz CZ je pobegao Šoko Krajak, sam, bez tuđe pomoći, i jedan iz Australije koji nam je posle poslao čestitku. Ovaj je razlaznica. Pa se javi da je živ i zdrav. Kako su oni pobegli? A on je pobegao, imao je nekog saradnika od kolega. To je najčudnije, najveća bezbednost je tad bila u zatvoru. Neki dan bezbednosti, pa smo ojačali zatvor sa stražom. I tad je uspeo da, jer je navodno im dobio ključ, sobu mu nije niko zaključao, Popović zvani dadilja bio s njim u sobi, s tim. To je bila, da rade one kese za Italijane, lepili su kese.
i zarađivali ovaj pritvorenici. Jedno vreme smo mi dali da to imaju za kantinu. I tri čašafa smo našli na delu severa, spuštena i nikakvi trago obijanja, každa se provukla, mada to je režija bila neka od tog kolega. A jeste ga nekad uhvatili? Ne, javio nam se iz Australije. Šoka smo uhvatili, osim 7 dana. I bio tu ispod zatvora u jednoj stanu, otišao da igra poker. Da žele, zato kad je izašao iz zatvora, on se ponašao potpuno slobodno. ispod zatvora, ceo Beograd, policija traži, on tu kod zatvora jedna zgrada bila šumicama. I tu je igrao poker. Vratio se sam. Kad je pitao ga naš načelnik, što pobeže šok? Kaže, zaželeo sam se pokera da odigram jednu partiju. E, on je prvi koji je pobegao bez iči, ali let's go. Let's go. Kako go izaš? Pa to je bilo kupatilo. Tu se kupuje, odvalio rešetke i garderoba je u drugom delu. Uđu, jer oni ulaze goli na kupanje. I onda kad cimo ono rešetku, valjda je malo popustili oni šafovi zbog vlage kupatu, izvali. I nije on znao da ima tu policije. To je bio republički SUP. 200 policajaca je to bio. To samo šetaju po to, to je garaža, deo garaže, da su marice. I on je skočio, nije ni vidio kolika je to visina. To je 8 metara visoko. I nije povredio ni noge, ni ništa. I kad su oni gledali da ide čovjek gol, kad su došli svesti da je to pobegao osuđenik, pritvorenik, on već otišao na kapi mesto. I sam se vratio. Koja je najveća tajna CZ-a? Govorilo se da u najnižim spratovima podrumu postojale sobe za mučenje, za streljanje osuđenih na smrt. Kako si ti saznao da to postoji? Pa ja, to svi vide, taj jedan deo kad idemo u podrum prema kuhinji, da se kuva za robijaše. I uveče se ide da se proba večera, ručak, obavezno mi, komandiri, koji je dežurni, on ide i mora da proba što u njihovu hranu. Najgora hrana je bila neka papezjanija. Što je? To ti je jednu šaku pirinča, jednu graška i jednu neke buranije sa onom lik. I to se stavi tako i malo masti. To niko od robijaša nije jeo. To se odmah ide u WC i sipa se u kanalizaciju. Najbolje je bio pasulj. I ja kad sam prolazio prvi put, kad sam video tu, to je u podrumu. Vidio sam neke samice tamo. Šta je rekao? Kaže, to oko 40 samica ima. Kaže, tu su bili ti koji su na smrt osuđeni. I tu je jedna streljana. Znači, u tom delu, s leve strane je streljana. I kaže, tu je bilo puno, kaže. Ali tu je vlaga, kaplje ta kanalizacija stara, tu je pacova. Pa ja nisam u životu video, ja sam sedeo u kancelariji, to je prizemlje. I čak čitam novine u kancelariji, radio na samicama. I ja odjednom se okrenem, 30 pacova u mojej kancelariji. Ja ne smijem da se mrdnem. I nadignem noge, pa se popnem na stol, pa uzmem palicu, pa udarim po onom stolu. Kad to počne da skače, skače i na stolu, ne znaju da izađu na vrata, to je većinom kad doće kiša. I onda smo dobili vazdušne puške, da ih čekamo, i ubijali ih vazdušnim puškama, ali ne možeš opet na kotu. Ja mislim, i počeo je zatvor da tone. Toliko su oni to, ti kanala pacovski napravili, da šetalište dubljeno skroz. To je strašno, a ljigavi naki iz kanalizacije, tu je Vuk bio u trojci, a Milan Lukić u dvojci. I Vuk je plako, a Danica bila s druge strane. Vuk Drašković. Joj, on je veliko čovjek. To je strašno, nema svetla, nemaš ništa. I posle je stigla neka veza da ga premestimo gde su deca. I on je bio u posljednji gde su deca, ali izdržao je 3 dana, a Danica se nije javila. Vuka niko nije pitao. I onda sam ja otkrio nešto veoma mnogo loše o Vuku.
jer je poslat poslom u bolnicu, on je pričao kako su ga tukli. Nikoga. Je Zdanica udarila šamar jednom kolegi, kolega uzeo palicu i sprebio je i ona je odvedena u bolnicu. Ona je bila opasnija od njega. Ali meni se onda nešto, da znam kad mene kolega kaže, evo, ne, on je morao da ga skine golovka, znaš. Sad Vuk je ušao, ja sam političar. I sad, nema veze što si ti političar. Ti moraš da se skineš, jer smo mi imali dojavu neku, nešto, kao kokain, otko znam, nešto. I mora da se skine glanc go i onda da čučne, jer stavljaju kao zadnicu i taj tampon izleti, a mi smo nalazili tako te narkomane. On stave i čučnom ispadne i onda dobije batine. Ali Vuk nije, nikako neće da skine gaće. Kama je kolega, šta će mu? Ne smiješ fizički da ga diraš, da ga pipaš. Zove da uvedemo dva osuđenika, on će ovako u zatvor, neko oni odgovaraju. Jedva su on njemu skinuli gaće, da on čučne, znaš, da ne bi ni ispalo ništa. Ali je bio plako emoci, kao ko se uplašio tad. Šešec, živa suprotnost. Nikad nije bio u samci. On samo se dere i viče, eto, ja sam u ovoj sobi, a Slobo će biti u ovoj. Stalno to, ja ću biti u ovoj. Eto, jednom sam se uplašio. Kada je Šešelj igrao šah. Ja, prethodno večer sam bio sa Jugoslavom, Jugom, Vasinim kumom, kod trojketa. I sad igra Šešelj šah i dere se kao uvek. I ja ovde... Jugo. I ubacuju ga u njegovu sobu. Znači da je mene Jugo i Vaso pričali da su ubili Beretu, njegovog telohranitelja, na Novom Beogradu ispred lifta. I to je koji razlog, kakar Bereta napadao moju ženu, Vasinu, koja je bio u Češkoj. Bio je nekoliko dana, ne znam, to mi je mnogo bilo sumnjivo. Znam ko je čovjek, što je on baš tad priveden. Međutim, vojo ništa, on sam viče, backe, njegov ono, dere se. I tu je on boravio i izađe. Pita me njega, što si ti dolaze? Ja znam, ja sam proverio. Policija ga pozvao. U arhivi ja proverio, nema nikakvi nalog, niko došlo, doveli ga onako s ulice. Čovjek opasno. Prvi politički zatvorenik koga si ti upoznao je bio Bata Todorović, moćni biznismen. Koga je Tito napao da je prodavao oružje i Izraelcima i Palestincima, a ti si čuo drugu priču, da ga je Tito uhapsio iz drugih razloga. Da, ja sam zatekao Bata Todorovića, on je bio na 1-2 samice na prvom spratu. Da je bio čovjek krupne glave, naučare. Ja mislim da je dioptrija bila -6, tako debela stakla. I vidio sam mu i ženu i ćerku, dolazio u posjetu. On je pričao i kolegama da je on kidnapovan iz Nemačke, navodno što je neko dojavio da on ima 200 firmi u Nemačkoj svoji i da ima crnca s belim lukavicama, bele konje, lipicanere i belu kočiju. To ni Tito nije imao. To ni Tito nije imao. Zato je i Tito su javili i on je posle toga deportovan tajno. Ja mislim da su Slovenci to odradili. I da je ovaj kidnapovan opijatima nekim. Probudio je se u Ljubljani. Kad se probudio, on je mislio da je u Nemačkoj. Nije znao. I direktno odmah je prebačen u centralni zatvor. Stroga izolacija. Jedini čovjek koji je imao bukagije na nogama. To su lanci sa dve kule. Znaš, kad oda ono, klize. Toliko bilo bezbeđenje da ga ne kidnapuju neki. Ne znam nijako, a ne mogo niko u ono vreme Tito. I u meni priča jedan kolega, kaže, ja sedim i to je non stop 24 sata samica koja ima rešetke i komandir, stolica i non stop gledaš u njega. 6 godina tako. Menja ih se kolega svaki 8 sati i samo gledaš u njega. Zabranjen kontakt s njim, priča, bilo šta. I onda malo se opuste ljudi. To sadi, mora da priča nešto. I onda kad Bata Todorović pričao zbog čega. Jeste on prodavao, kaže ja sam prodavao i oružje za državu, sve.
ali sam uzimao i sebi. A prodao sam, kaže, i slomljene čačkalice iz Makiša koje niko nije teo da kupi, ja sam prodao i mnogo para Jugoslaviji zaradio. Toliko bio poznat. I mene su, kaže, uhapsili samo zbog tog crnca i kočija i konja. On je nudio da ne jednu poruku jednom mom kolegu. Dobio je časopise neke ambasade njega, Dalne Mačka, ne znam, stalno je dobio te časopise njihove inostrane. I on je dao, kaže, kolega, mom kolegu, pogledaj ovo. I on je otvorio one novine i vidi Mercedesa i napisano, biraj koji hoćeš da mi odneseš jednu poruku. To je suđen na to. To je ono vreme, kaže men kolega, ja, da mu odnesem poruku, da mi daš 16 Mercedesa. I osuđen je na 20 godina i s tim što je poslat Požarevac, pa od ovih robijaša koji padnu, izađe iz Požarevca, pa mi pričao Petko Boris, kaže, da, znaš, onaj sok što dobijaju u zatvoru, onaj prašak, kaže, tu stavljaju, kaže, dobiješ tifus. I on nikad nije smeo Boris da pije tu zatvorsku. Kaže, vi stavljate, kaže, bijate nas sa tifusom, stomačni tifus. I tačno je Bato dobio, ali jedini on, nije niko drugi. On je od toga i umro. Od toga i umro, od stomačnog tifusa. On je ratno stanje, rekao, Sutjeska Neretva, pa čovjek dobio nego... To je... Jesu li kod vas bili Vado Dapčević i Mileta Perović? Pa bili su oni pre nego što sam ja tu bio. Bio i Đilas. Uhapsili su Đilas, ali samo 7 sati su smeli da ga drže. Tada je uhapsen Plavi Pingvin, ja mislim Đinđić i sva ta... Šta ga poslati? Plavi Pingvin, sećate se. Tada je Đilas držao neke tribine. Slobodni univerzitet. Da. I onda su stigla na rađenje, odmah Đilasa da pustimo. 7 sati. E sad, kakvi su to rituali u zatvorskim ćelijama, grupnim sobama, ti ovdje govoriš pa na... tačku po tačku. Šta je zatvorsko krštenje? To je najgore što se može desiti u zatvor. To ti je kad dođe novi, a Totara ga procenu. Totara je imao kod nas jedno 20 silovanja. A nikad nismo uspeli da mu dokažemo da je silovan, jer niko neće da napiše izjavu da je ga Totara silovan. I ja sam jedno vreme jednog bio s Totarom, rekao da mi javiš, ako napadne sad ovo novo lice, da mi javiš obavezno da ja namestim 3 godine robije. Dobijalo se za to 3 godine u zatvoru. Desi se, kaže on, ja, kad oni stanu vrste, da on za tad znači nešto zna, da ne vide oni. I onda ja mu kažem, izbaci ti, to se vata za uvo džubre. I on izađe da izbaci džubre. I onda ako ja s njim tamo dalje da ne čuju, i on meni kaže, Totara siluje tog i tog. Dobro. Zaci se on u sobi, ja ne ulazim odmah. Bi bilo providno. Poslije 10 dana. Ja sam imao takvu šansu to vreme u zatvoru da radim gdje god hoću, na koje hoću radno mesto, tih 90-ih. Takvu sam imao moć u strane Mažestika u toj ekipi što je bilo, bio i Jarkar, svi, oni su meni rekli, šta hoćeš da radiš u zatvoru, možeš šta hoćeš. Biraj šta hoćeš. Rekao, samo da me ne sklanjate od njih, da ne budem neka kancelara i nisam patio toga da budem ja neki šef. To mi ne odgovara. Iako si završio političku školu u Kumrovci, ja i pokojni, meni je najžalije tog Vahovića, Milorada. On me je i preporučio. Da li ovaj Totara silovo sve koji su dolazili? Da, vidite šta bilo. I sad ja posle prošlo 10 dana. I ja izvedem tog što ga. Kad na njemu ti meni lepo napišeš izjavu i ja to lepo kod istražnog sudije i mi njemu složimo 3 godine i ti miran. Znaš što me kaže? Ja sam se tad prvi put iznao. Kažu vam, kaže, druže komandire. Tad bilo druže, nije gospodine. Kaže, da vam kaže nešto da se ne ljuti. Pa kaže, šta tebe, kaže, boli ona stvar za moje d***. Ja tamo, ma, ti si rekao, otvoram u sobi. I od tad sam prestao da... Pa govorilo se da svi zatvorenci su silovani, da se iživljavaju na njih. Pa to krštenje. To Totara je odrađivo, to mi je pričao Aco,
jedan Saboljević. Kaže, dođe nov, ali on proceni tačno da ga neće cinkati. Kako imao tu moć, da je totara, on je samo za silovanje odgovarao. I kaže, kad dođe, on kaže, oni su u kolektivu, njih četiri. I onda ga gledaju, kažu, što ti u naš kolektiv? On kaže, ovoći, jel ima sve tu na stolu, svi služe, ti sediš kao kralj. Kaže, ali moramo da te krstimo. Pa kaže, ako morate, krštenje. Donji krevet, legneš na stomak. To pre, uveče, kad se gasi svetlo. I onda ako on legne, skinuti. Nije skinuo donji veš. I onda Kaco Saboljević vata ga za jednu ruku, onaj drugi za drugu, njih četvorca i ovi dvojica za noge. I onda prebacuju mu čašav, pa zategnu taj deo od kičme do vrata. Zategnu, ne može da se mrnu. I onda Totara naređuje da se mu se skinu donji veš, on skinu i onda kaže njima, puštaj noge. Stvarno, to je jasno. Ne mogu da verujem da to tako možda ljudski um smisli. I kaže Totara kada je ugledao, kada je ovaj počeo da se gica, kada je počeo da meša zadnicom, da Totara u životu nije vidio takvu mešalicu, on je doživio taj organ ispred njega. Suze da mu idu, kaže, on se je rasplakao. Ne znam šta je bilo, da li su ga silovali, ali to je to. Šta je to zatvorska korida? E, tu odredi jednog da glumi onog bika španskog. I onda naprave oni one bodlje od žice sa prozora i onda ga mu naprave od novina kao rogove. Sve original bik ima onaj jedan crvenim peškirom i oni svi popnu se na krevete, ali to je tiha korida. I onda ko ova ide, ovaj ga bode. On je sav izboden jednom kad smo odveli. Sav, zadnjica, to krvava leđa. I onda kada on padne kao bik, pikuje ga. I onda ko viču tiho, ole, ole, i bacaju cigarete mu. To je to. Šta je zatvorski harakiri? Roman Todor? To je se desilo 88. To je u sobi do Ljubine, to je dvojka bila, tu je bio Roman Todorović koji je preuzeo od Džambe Štajgu dole. I one držao, one prostitutke. Ja, naš doktor je bio Bado, neki Makedonac. On je dozvoljavao tako da se javi neko s njegovog telefona, familiji. I on je javio da će da ga čekaju na hirurgiji i dolazi u 3:30. Tačno vreme. I otišao u sobu, imao je lekarski i otišao. I posle oko 2 i nešto lupa vrata i ulazimo mi i on drži deo patosa, to je jedna daska 50, izlomljena, napravljen šiljak, stavio taj jedan deo uza zid, prislonio se i nabio celu tu, jedno 10 santima, to poda, to prljavog, to sačuvaj, kako nije dobio sepsu, ja se čudim. I tako drži, sve krv ide, oni viš pupka se ubo. I u Maricu i mi pred bolnicu, sve prostitutke, čekaju ga dom. I oni njegovi džeparoši, šibicari i svi mu aplaudiraju. To je on napravio taj gest karikire. Ali ti si često bio prisutan i grupno samo povređivanju, sečenje vena, uha, vratova, ostalih delova tela. To je maltene bilo u svakoj sobi. Oni najviše su žalili se na sudove naše. Sporo, suđenje. Nisu oni na nas imali zbog nas da se samo povrede. Samo zbog sudija. I onda Kaco Pica je napravio tu da cela soba se. Samo se on nije isekao. I oni koji ne znaju, dobiju ta stakla ili žilete, kako dođu do njih, to niko ne zna. I onda počnu da seku grlo, uši, stomak. To je najčešće stomak. Seku ruke. To kad uđemo u sobu, mi čekamo da se one sveste. I to dolazi iz 29. uviđaj ovi krim tehničari. I sve što se desi u zatvoru, i to što karakira, i sve, i silovanja, i sve, sve se to snima, to arhiva. U 29. vodi se ta arhiva. I
onda kisnime i čebat vodimo i samo i na ušivanje i vraćamo i ponovo. Šta znači ovo zatvorsko hlađenje da ljubi se mu? Eto, da taj krevet je vredio jedan boks cigareta, da je Ljubo spavao u toj sobi. I sad oni leti je 40 temperatura. Pošto ljubi ovaj krevet u ćošku, levo u ćošku i s gornje kreveta na donji prebačen je čašav koji je svež pohvašen pa isceđen dobro zbog te temperature da ga hladi. I onda jedan uzme peškir pa nakvasi pa iscedi i onda Ljubo se raširi i ovaj dođe kao u ringu, ono, zna, mlati onim peškirom i ladi ga. I kada je Ljubo izašao, sljedeći, koji hoće tu da spava u toj sobi, u tom krevetu, mora daš boks cigareta, dobiješ taj krevet, isti tretman. Jer to je najveća čast jer je tu bio Ljubo. Jes, ali najveći tretman, dobijaš isti tretman kao i Ljubo Zemunac. Znači, ladete, ugađaju te, jedno večer spavaš i daš boks cigara. Prodaja Ljubinog kreveta. Mnogi su zatvore shvatili kao univerzitete i umjesto prevaspitani, oni su iz zatvora izlazili kao još veći kriminalci. Ba, tu jer su od drugih učili i bili su spremni da se osvete čitavom svetu. To je što ja kažem, to je čudan soj ljudi. Oni se opredele za to i sami kažu. Kaže, to je život kratak, ali slatak, sladak. I žive od danas do sutre. I on kad ode u restoran gdje je neki kafić, ono će da se pokaže, a kad padne u zatvor nema ništa. Nikomu ni daje ni pakete. Većinom 80%. Svih zaborave. Nema tu ni više aviona i kamiona. Ali oni nama tu priču opet. Pričaju kako su trošili, kako pa, su. Pa da, to je sve lepo. E sad, gdje ste trošili, taj nek vam da cigaru, ali traže od nas. I čudni su ovaj ljudi, ali to im je put kojim su se opredelili. Većina od njih nije uspjela da zaradi ni za sopstvenu sahranu. Morali su prijatelji da ih sahranu. Većinom, ni za čitulju, što kažu. Ali to je takav... Ali najviše čitulje su davali oni koji su ih ubili. To je tako se davalo. I dođe na sahranu. Ja znam kada je ubijen ovaj Aco Marinčić, tada je Binić podio tu. Ja sam bio na sahrani. Pa bila je nas jedno 500 na toj sahrani. A taj Aco Marinčić, on je prevario i Bađu, dugo Bađe 300.000 maraka. Ne znam koji posao. Bađe, ministru policije. Da. Mada meni on priča da mu je brodom stiglo namještaj samo kokaina. Sve on namještaj kokainski. Kako to naprave, ne znam. On kaže da to unutra između tog ukrasnog dela namještaja, da je u sredini kokain. Da to prođe brodom. Ploče tamo u Hrvatskoj, pa odakle, ne znam, kako to stigne kod nas. Evo, šta je to zatvorsko kolo, izolacija, moral? To je mene kolega. Tad su bili izolacija najviše njih, oko 38 starih kriminalaca. Na čelu vodio kolo Vaso, beogradski fantom. U mene kolega došao iz bližu Žitorovića, to čecim komšija. I svirao prvicu, svirao i nama. I ja dežurni idem, ovaj, s kapije ulazim, čujem ja frulu, svira, frula, ja to se otvori vrata, uđe šetalište. A oni se, imaju izolacija šetnju posljednje podne. Ovaj, kad sve obavimo ovaj, istrage, onda kod njih pusti se 2 sata. Oni imaju veću ovaj, pauzu, ovaj šetnju nego ovi, koji imaju po pola sata. I kolega u mene seo na stepenice i svira moravat. Vaso, Opel, vodi kolo, Dandara, Jevto, Ruža, Šok, svi igraju, vesele se, kao da su na svadbi. A šta je to zatvorski sisavac? Eto, ne. Toto Radišić? Ne, to je vulgarno mogu. Pa reci šta je? Pa to je taj, takozvane, kad su radili kese za Italijane. Sad mi uđemo u sobu, popisujemo, znaš ko je koliko uradio. U toj sobi Totarno i Dišićeva. Tamo Dišić uradio oko 500.000 kejsa. A šta ste rekao, vi drugi radili? Ne, kad mi nisu sedi. On uradio za 7 dana, to je nemoguće. Šta je, koji je problem?
Ja izvedem, isto na, moraš na Hvarno, ali ja sam se začudio za toga pritvorenika, jer on je 10 puta povratnik, 10 puta bio u zatvoru. I nije neki običan bio kriminalac. I kaže da on, da oni njemu prave kese, a on njima ovaj, zadovoljava njih. Ali to je sisavac, on, to tada kad kaže, da Dišić je najbolji sisavac koji u životu on nije doživio da taj polni organ uče u svoja usta i da ne vadi, nego kako ga obliže jezikom, kao da ima jezik 3 cm i usisava, kaže, iz malog mozga, usisa mali mozak. Kakav je stručnjak za te stvari. Koliko on proveo u zatvoru? Pa on je još u zatvoru toti. A Dišić, ja mislim da je umro. Ali tako... ti ovdje govoriš i o zatvorskim silovanjima. Jeste to kažnjavali? Pa ne možda pričamo o Totari. Nijedno silovanje mi nismo mogli da dokažemo njemu. On je najviše 20 silovanja ima. Ali ne možda mu dokažeš, mada je to kažljivo. Imao je jedan... Nije teo da prijavi, žalio se, ali neće javnosti, jer to ideš na suđenje i suočenje, dolaze svi i nije teo čovjek da se eksponira. Jer čutao je, a mi smo znali, a i priznao je, a neće da ga tereti. Nismo imali elemena. Jeste organizovali zatvorske tuče? To je bilo stalno, u svakoj sobi. Govorio se o mitskoj tuči između Ćente i Giške. Da, to je taj kum, Giškov manča kolega, organizovao i Šumski i još nas trojica bila i gledali smo. Kakva je to tuča? Pa to je kada je Ljubo ubijen, to je bilo za prevlast. Giško da postane kralj ili ovaj. I Vičenta. Da, Vičenta je bio na 3-1, a Giško na izolaciji. Da, ne znam tačno koja godina, mislim da je posljedno Ljubino ubijstvo. I ovaj kolega sa 3-1 i obećano dva pištolja Kolta. Znači, jedan Ćenta da da tom kolegi, a Giško ovom kumu. Na poklon, što čine to. Da... Što su im pustili da se pobiju, da se vidi ko je naslednik Ljube Zemlje. Izašao Ćenta, mada neki pričaj, plašio sam, nije se plašio. Onda se uplašio, on ne bi više bio kriminalac. Ne bi ga niko priznavao. To tu gubiš. Ti u zatvoru, ako popustiš, da vide kriminalci, onda svi jašu na tebe. To nema, to moraš da budeš. Ko je bio jači? Giško je bio jači, par 50%. On je visok, Ćenta je mali, njemu je... Ćenta je niži od mene. I Ćenta je njemu letio u stomak, ali ne možeš biti, kad Giško radi svaki dan 500.000 sklekova, možda udaraš kao u zid. I on je uletio onako mali. Ne možeš Giško se snašao da... skivira i Giško ga 2-3 puta udario na koleno i šta je. To je trajalo 90 sekundi. I Giško je od ti zadnji 4 sekundi stvarno ga udaro 5-6 puta, dobro. Je priznao Ćenta? Ne, prekidamo mi. Nema više. Gotovo. Da ne naiđe neki. I oni su se zakljeli da nikom neće pričati, da ne bi stiglo do zatvorske uprave, da će svi otkaz. Ko to sme da organizuje? I pouzdani su bili, nije se niko hvalio. Međutim, Ćeta njemu kaže, Giško mu kaže, pruža rukom, kaže ne. Kaže, treba 3 runde, a 3 runde su 9 minuta. I mi, kad izađemo, na Banjici igramo fudbal, znaš da smo igrali, igrat ćemo opet i tamo nastavljamo. A isti ovi da dođu i da gledaju. I to smo mi čekali kad su izašli. I Giško je maljavio i otišao na Banjicu i došao i Ćenta. E, tu su se pomirili. Priznao je Ćenta, kaže, fizički jesi, a možda na pištolju nisi. I otkrivene si i odre. Šta je ovo zatvorska lambada Zoranu Skoković-Kolar? To ćemo preskočiti. Šta je tu bilo? To je bila poznata jedna naša umetnica koju smo mi zaustavili 80 pritvorenika da i nam ispriča Skole šta je to lambada. Ali to ne mogu da pričam zato što ću dobiti 16 tužbi. Pričaj, nema veze koje. Da, pa ko da me brani? Šešelj.
Ne, to je opasna stvar. Zato što je ta žena... Ja sam mogu da kažem da je on u originalu i Savo Vajković je svedok i, mislim, živ ministar i on je slušao, ima još svedoka kad je on pričao o Lambadi, o jednoj našoj poznatoj estradnoj umetnici. Kad je išla kod ginekologa, vodio je dečko i ginekolog je rekao, skinite se, ona se skine, raširite noge i počeo da se smeje. Ona, šta se smeje? Kaže, ja u životu nisam vidio ovoliku vaginu. I ona nje je normalno udrskana, ako uzme tašnicu, udari ga u glavu. I ode kod drugog. Kod drugog još veće se. Kaže, u gospodjo koliko, u životu moje praksi nisam vidio. Ona zna ljuti, ode s koleta, drža splav. I ona ode sa dečkom i na splav i ode u toalet i iz kola imao na splavu, kaže, okruglo, onako, toaletno ogledala. I ona je otišla tamo, ali trebala malo da peva, tek je počela da peva. I ona spusti to ogledalo dole i raširila noge, kaže, tako on priča, mi smo svi se smijeli, 80 nas. Kaže, raširila noge, kaže, i drma nešto. I ja kucam na vrata da uđem, da dođe, da počne da peva. I pitam, šta radiš ti? Kaže, igra na Lambadu, a on kaže njoj, pa nemoj da upadneš u šaktu, zbog tog ogledala. Eto, to je njegova priča, 80 nije gleda. Evo, većina su sinkaroši, žele neke privilegije, sarađuju s policijom, sa čuvarima, samo da bi izašli iz... zatvora. Kako nas imali možda 10% njih privilegije u zatvoru. Naprimjer, ja kad ocenim nekoga da je baš pravi kriminalac, jer ne možeš da veruješ svakome. Daš, ja sam štrajkovali su u sobi jednoj njih 20. I meni je bilo jedno žao čoveka i da mu, ja da on uzme hranu, a ja ću pisati da štrajkuje. I ja sam dao tom starijem čoveku hranu, ujutru doručak i pisao sam da svi štrajkuju. Osim podne te cecin stric meni dolazi i kaže, što ti lažno izvesto pišeš? Kako reko pišeš? Kaže, i ona je evo. Kako može, čim jedan jede, to nije štrajk. I ja samo da kužim, da znači cinkaroši postoje u svakoj sobi. Znaš, što god uradiš, on te cinka. Ali najmoćniji policajci su završavali u zatvoru. To je Bižić, strah i trepet beogradske policije. Jeste, je opasan bio. On je određivo i regrutovo kriminalce koji će raditi za državnu bezbednost, koji će ko zna gde raditi ubistva narodnih neprijatelja. On je organizovao. Tapi je bio zadužen da pravi čare, što on kaže, pasoše. A Bižić te izvrsne lopove koji dobro kradu, provale te. Njih su slali da bi se država ogradila. Zato je postavljen Tapi i Fićo sa Senjaka. Ako Francuzi, kao što su dolazili za Vitu Nikolića guvernera, kada je opljačkao Kan, on je potrošio pare u Čekoslovačkoj, zakupio celu vilu, sve pare što je uzeo tamo, potrošio, nije donao u Beograd i dobio je u Beogradu 7 godina zatvora. Potrošio su tamo pare. A radiš za nas, gde su pare? 7 miliona dao Česima, ti nisi naš. I to su oni koji su išli tamo, su dobijali zadatak. Vita guverner koji je učestvovao u reality kod nas. Kad? Sa Sobotićem. On je jedini platio kaznu. Karađorđe je isto bio kod mene. A onaj Vujačić Dragan, on nije dobar čovjek. Da ga je Kristijan prebio u sobi, ne pune ruke zuba imao šac. I sad mene, ja sam... Kad je Kristijan pao, ja sam odmah se prebacio na taj blok. Trebao mi on nešto vaso u vezi Giškovog zlata. Kako je Giška imao zlata? Kad mu je pokradeno, sumnja se da je Vujačić uzao. Jer vaso kaže meni, gde je taj? Da ga ja nađem, da ga likvidiraju. Što? Kažu, uremio je to i to. I ja kažem, on je u zatvoru.
Tako su, oni ne lažu. Ja 100% njima verujem da oni doznaju gde gram ode. I Kristijan je ga njega u sobi nakutio i on meni kaže, e, izvedi nekog klošara, znaš, da ti kao on cinkari, a men rekao sve. Kako ja mogu? Ja ne mogu da izvedem nekog da nabedim kad ti meni kažu. Hoćeš ti da pišemo izjavu, ti napišeš, Kristijan ide u samicu, dve nedelje, ako smiješ, ne. I on čeka da ja promenim se smena da dođu Crnogorci, pošto on Crnogorac. I ovaj, ja čujem od kolege, kaže, hoće spremaj Kristijanu samicu. I ja tu spavam u zatvoru, znaš. I odmah si iđem, idem odmah na blok. I vidim njega izveli. Ja njemu kažem, ako ti to namestiš Kristijanu, da Kristijan ode u samicu, ja tebe namestim celom zatvoru za cinkaroš. Pa vidi šta te čeka. Ni u jednu sobu ne smeti. Ili ćuti, premjestit ćemo te s druge strane i završiti. Tako je završiti. Tako sam Kristijana spasao. Kako je razlika među različitih generacija kriminalaca? Od Ljube Zemunca do Dušana Spasovića? Pa ovi su stari imali svoj kodeks časti, što kažu, zatvora. A ovi mladi, da su pod kokom, heroinom, ja ne znam kakva je to nagla neka promena se dešava od 90. Svi na koki, ali da taj kokain kad digne da mu ne može niko ništa. Da može da leti, da... Da ubija koga hoće. Pa, na osnovu toga te koke su najviše ubijali. I si ti ljudima spaso živote? Dosta sam spaso ovih zato što ste da se obese i ovako na slobodu. Jer ja nema, ja sam se krećao, što kaže pokojni Vaso Pavićević, da mi je tvog života godinu dana dao bi svoje bogatstvo što ima. Što rekao, ja pitam njega. Pa kaže, ti si časno doći ovdje. Čas u Miljakovcu, čas na Lijon, čas ovdje u Mažestiku, čas vam, Novi Beograd, zemlju. Ti sa svima razgovarao sa bivšim zatvorenicima, nikom se nisi zamerio. Te što sam ja pomenuo, što to piše o njima, svi. Ja sam prvo upoznao te vođe. E, oni dovode njihove vojnike. Predstave me, kao to je oco, komandir CZ-a, da se poštu. Nisam plaćao nikom ništa, što se tiče te kafiće što sam držao. Gde god dođem, fraj piće, fraj, ako će hrana da ima, tu jedem. To nisam odbijao. Toliko su me nekako gotivili, ne znam. Ti si živao u zatvoru? Ja sam 20 godina u... Oni su tebi često govorili, mi ćemo odavde nekad izaći, ti neće. Pa ja nisam do penzije, kad sam dobio penziju. Mada su počeli kolege već 93. da kažu da sam ja jedan veći mafijaša, mislim. I svi me pozdravaju, poznaju me svi. Tad je držao Marinko i Rutović. I meni je to interesantno. I oni prilaze, svi pozdravljaju me i onda mi pričaju ko će biti ubijen, zašto, ko je. Pa pitaj me ko je u zatvoru, da li je ona p***a u zatvoru, tako, znaš, da li je dobila menzis, znaš. Ja kam pa zbog te reči čuće neko pa će te ubiti taj što ima menzis, to je Goran u bombašu. I on zezaj, ali zato nisam naplaćivo. To Viško kaže, ako ti... Ali i Milan Lukić koji je bio optužen za otmicu muslimana u Štrpcu, u Sjerinu, on je bio zatvorenik pod... posebnim tretmanom. On je bio u samci celu godinu, posljedno i Vuk je bio, pa su on često razgovarali. Dozvolimo mi, a da je zabranimo. Koji Vuk? Tašković i Milan Vukić, bili su oba do sobe u samci. A meni i Milan, ja sam posljedno izlaskan Milana Vukića, on je optužen bio za privezak sa pištolja. To je pištolj jedan ovako mali, 22. I zato je uhapšen Milošić u to vreme. Omilje su da ga hapsi. I on je doveden u CZ i ja i Šumski i taj kolega smo se toliko sprijatelji s njim, dolazio je Sredoje i Novo, i otac i majka svaki 15 dana u posetu. Tako smo se zbližili s njima. Nikada je Milan Lukić ovdje nije imala dokaza za ubistvo tog u Bajnoj Bašti tamo negde naše Srbija. Srbina koji je prevozio muslimane, šta je znam neke. I on čuo to Veli Orlovi. Pošli i ubili ga. Zato vam bio teren. Ali nema dokaza. I onda
sam ja jednoj poseti bio, vodio sam, uvek smo ja i Šumski vodili njega na posetu, pošto dođu svi četvoro, i otac i majka i dva brata, na ovo je ubijen. I sada je trebao Višegradu neki predsednik opštine pošalje neki papir da bi on izašao. I oni kažu, sine, mi nismo ništa. Kaže da visi sutra, da ga obesi. On je, pa nemoj sine, tako kaže, pa malo ću da visi sutra. Predsednik opštine? Da, iz Višegrada, da ga obese. On nije odgovarao za otmicu muslimana iz voza? Nije. Nisam imali dokaza. E, međutim, izašao on. I bio je u Palama u zatvoru. I javlja nama iz Pale, kaže, s Karadžićem sad razgovarao i bit ću pušten, jer je i tamo bio pritvoren. Bit ću pušten i čim izađem, zovem vas da dođe u Višegrad. I prošlo jedno 10 dana, zove on. I ja, kolega, on vozio auto, Zastavicu, 128, sednemo i odemo. I kad smo došli u Višegrad uveče, pitamo, ne znamo da je kuća. Pitamo, reko, gde je od Milan Lukić, stani. Nas uhvapši. Svi civili. I vode nas. Gde nas vode? Šumski nas će ubiti. Ma joka. To tražite, Milana. Pa reko, tražimo ga. Ne, uvide beogradske registracije. Pa reko, bio kod nas u zatvoru i pozvao nas čovjek peče divo kozu. Aha, dobro. Javljaj on telefonom, provere. Pola sata čeka. Kad dođe, Milana. Sa dva pištola. Teste, braću. I odvede. I te sam ja čuo jednu priču od Sredoja. Sredoje se napio kao zemlja. Sedi njegova majka i otac i on plače. Kaže, majko moja, kaže, svadba krvava moja. Nisam ti znao, što mu se radi. Ona njemu kaže, čuti. Kaže, majko moja, krvava svadba. On pravio svadbu, oženio muslimanku, stvarno je volio. I kaže, a što ti, majka, na sred mosta pobije 300 svatova. Oni su sve pobili. Uveče treba vodi mladu, oni su izveli na most i sve pobili te svatove. Mislim, i oni su njega vezali da ne priča, da mi nije kao ne čujemo. Ja sam zaledio kao mama, tako kao na pušku uzela. I ona pucao. Ne znam koliko je tačno ubijeno, ali ne laže, čovjek pijan, došlo mu, izbaci. I ja sam se zaprepastio. Gde smo, rekao, ja i ti Šumski došli. Sad čuje. Govorilo se da Miljenko Hrkač, ustaški terorista, čeka smrtnu kaznu i da nije utvrđeno da li on to radi ili njegov brat i da on sve do početka rata nije streljan. A Miljenko Hrkač je bio u Samici isto vezan kao i Bata Todorović. I dokazano da nije. I tu je bilo suđenje, trajalo je dugo, 4-5 godina. I osuđen je na smrt. Međutim, imao je pravo žalbe. Pa su kolege, taj kolega što je treba da dođe, on baš je radio s njim. I sve ga tešili, znaš, nećeš biti streljan, ali nisi to uradio. I on je streljan uveče, badnje veče bio. Kad su ga odveli, uveče je streljan. Hladnokrvno je otišao, nije dao nikakvi otpor. Mislim, ali priča je ostala da je nevin. U zatvoru su bili atentatori na turskog ambasadora. Ja sam radio sa tim Rafijem godinu dana. Da ga učim jezik. I s njim non stop. I on je isto imao taj tretman non stop. Ja, Mačak i još dvojica kolega. Mali Mačak. Slobin. I ja sam njega učio, i ja i ostale kolege srpski. I pitao sam ja njega malo naučio, ali on je znao i pre toga. Nije dovoljno znao srpski, ali je znao da priča. Malo tepa, onako, ali je bio obučen. Znači, učio je srpski. I kaže, mi smo poslati u Rumuniji da ubiju turskog ambasadora. Međutim, nisu nikako mogli da ga snime. Na koje mesto bi mogli da izvrše, a ti onda su odustali, nije bilo povoljno. I došli u Beograd. Oni su slučajno došli u Beograd i kaže, vidimo tursku Mercedes ambasada. I kaže, odlučim da ostanem. I pravili su plan, pratili kad, svako jutro kad ide Mercedes, kad se vraća. I onda su rešili,
da izvrše taj atentat. Posle izlaska iz zatvora, kad si izašao i ti na slobodu kao zatvorski komandir, otišao si u Beč. Otkud ti u Beču? Ja sam otišao u Beč 2000. godine, ali sam non-stop dolazio u zatvor. Sad sam mogao tako lako otkačiti. Kao da je deo mene još uvek u hodnicima. Zavirujem tam samice. To psiha čoveka, to ne može da... I ja sam non-stop tam. I sad, ja dolazim i obilazim često zatvor. I kao da se šunjamo tamo da vidim šta ima. Toliko sam upio u sebe kao sunđer. I volim to. I sutra bi otišao da radim. To je ustanov. To je nešto... Kao da sam rođen za taj deo posla. I ja sam onda odlučio u mene, odlučio sam da odem u Austriju. Pričali su mi ovi koji su išli tam da rade, šare. Da kaže, opasna je tam policija, opasno, zatvor. Niko od njih, redko ko, kada se samo budala može ide tamo da rade. Ja sam otišao tamo i radio sam kod jednog švabe. Prvo sam na crno radio jedno 6-7 godina. Pa sam se tamo ženio s jednom za papire. I dobio sam vizu na godinu, pa na godinu, pa na tri, pa me tuže. I izgubim vizu tamo od jednog našeg iz Bosne. Inspektor tam kao lažni brak. Ne mogu oni da dokažu, još se sudim s njima. A ne mogu ni ja da dokažem da nije lažni. Ja sam živio na njenoj adresi, prijavljam 5 godina. Nema usta. Ti bio neki tajni agent na zapadu? Nisam bio nikakvi agent, nego borio se za život. I još se sudim za tom. Jesi vidio ove prijatelje iz zatvora? Pa ponekog, mada su svi poubijani moji prijatelji. I 150 s kim sam ja. Ponekad neko naleti, ali nije toliko značajan. Da su oni živi i da naletim na njih, ja ne bi radio ništa. Mene su zvali do duše. 90. kada je kriza, imali smo 3 marke platu. I kaže meni jedan ozbiljan radi stanovi. Samo u Italiji. I Francusku. Francuskoj ukrade, topi, šalje u Italiju, prodaje. U Italiji krade, topi, šalje u Beč. Prodaje zlato. Samo topi. Ništa kak je dokaza, nema. Kad ga uhapse, nema dokaza. Istopio. Kaže, samo da budeš u hotelu, plaćeno ti sve, ja kad ukradem, donesem, štekujem, ti čuvaš. A rekao, dok len to traje, ja ovako stariji čovjek da se obrukam, izađu u novnama. Bivši komandir CZ-a zaglavio zatvor sa klijentom. I nije to rekao za mene. Mada su me nudili. I nisam teo. Mada da sam bio pametniji trebao. A meni je skole u Lipi. Ja sam njega kao spaso da ne umre u zatvoru. Ja sam njemu istucao andol i aspirin. Znaš, napravio prah. I on kuka, hoće gotovo umire u zatvoru. Ja kam popio ovo i sutra ćeš biti zdrav. I on popije to i meni sutra zdrav. Kaže, šta si mi ono dao? Pa rekao, to su neke vrađbine, zezam ga ja. I on meni kaže, kada ja izadim, ja tebi imam da se odužim. I da kako mi je priredbu spremio. Vrlo interesantno. Ja sam prvo išao u Beli dvor, tamo gde on drži restoran njegov, i svi okupio sve one njegove, i oni stoje mirno, ja ovo je čovjek koji mi je spasio život, trte, mrte, mada je dobio i jagnje, nisam pričao sa Zlatibora. Išao je Jakša i Ćanda. O jagnje, jer je čuo da je dobio Arkan prase, a noće je jagnje. I uneto mu je dobio jagnje i kiselo mleko. I evo i Savo, ministar, bivši. I svima je dao u sobu, njih 7 je bio. I zove mene on u Lipu, ne znam da li je držao Dule Kinezi ili neko drugi. Sad drži Joško. I ja dolazim, puno je to Lipa, na Čuburi. I oni sede on i da je bio, ne znam ko je bio, njegovi peco i vidim ja kesa neka volika na stolu. Kao sedi, šta, rekao, ja znam ovaj konobar, ja rekao, sam jedem bele vešalice, malo prodimljene i sok. Ono je konobar sprema.
I oni izvučene sve pare, to svako ne gute, maraka, sve po 500.000. I puna kafana, gledam šta je, ko će sigurno izbrojiti. On kaže, uzmi koliko ti treba. Ja gledam, da ja uzmem koliko mi treba. Ja znam, meni ne treba ništa. Gledam tamo, policajci, milicajci, ništa. Kaže, ne treba ti, ne treba mi. Samo hoću vešalicu od tebe. Ja sam toliko me koštao, rekao, onaj Andol i aspirin. To sam mu rekao. To je sugestivno, te lečim, rekao tamo, sugestivno, da znam. I košljuke sam isto bio pozvan. E, kod njega sam se oduševio kad sam šutaš. Idem ja, neću sam. Upoznao nekoga Gagija, niti znam ko je, ni šta je, ošišan, pun zlata. Nešto se prilepio, kad je bila Magdina grupa, ono ubijanje u Subotici. On se pojavio. Tad se nije znalo da je Magda. A tad učestvuje i moj kolega. I mene je čudilo što mi Goran Majmun pokojnik kaže, reci ono kolegi da se drži zatvorskih ključeva, nemoj da ide tamo da ide. A to je Goran otkrio tu, ta ubistva. On je tipa. A Šljuka bio kod mene, sad pravio na Šljuku, i taj Gagi, kam ja tebe negde vodim. Čašćava čovjek tu u kafiću, Vlatko Brajević drži. Čašćava sve, ceo kafić. Ajde, reko, ja tebe vodim da se ne čašćavamo. Zabe imaš. Pa de, reko, ko što... E, kaže, nisam nikad bio, ajde, i odem ja sam. I on kada je ulazio u auto, u češke tablice, ja vidim na članku volki pištol. Kolt. E, ovo je sigurno, reko, debeljac. On drže to. Ništa, on kaže da je... Tamo ima firmu u Češkoj da radi tamo, sumnjivio. I kucamo mi na lupa, na vrata Gvozdena. I otvaram obezbeđenje i vidi mene, vidi njega, ovaj gospodin sa u kompletu delu. A ja kao klošar. Kaže, ovaj možda uđe, ti ne možeš. Kam ja mogu, ja pre nego on. Kako? Zove to u gazdu. Jok, pustimo mene, pa ima ulaz u hodnik taj, pa još jedna vrata, ono, kad se ulazi levo. Ja stojim tu, zovem Šljupka, Šljupka, on mi, evo, gde si oca, znaš. Jer ja sam njega spasao u zatvoru, nije smio da spava i ja sam ušao u sobu, Šljukinu, vidim, natekle mu oči, šta je, i kažem, ne može da spava. Ja njima kažem, rekao, znate li ko je ovo? Gledaju njega, neki gledaju. To je, rekao, Šljupka, šef klana zvezdaraca, najopasniji čovjek. On je došao ovdje ne samo da izabere, da odvede od vas jednu, da mu bude vojnik, plaćen dobro. Tri somaka, konika, mesečno, auto, estrada tu. I otad je on, kaže, oni su njega tako gledali. Da je on spao, oni čuvaju stražu dok on spao. Tako je smeo da zaspi. Dok ja, da ja nisam ušao, ne, dok je tu ne bi nikad zaspao. Dobio nemni slom tu. Tako sam ja dizao njega i onda mu napravim šemu da može da ospava. I ulazimo mi tamo, bolje da nisam ni ušao u taš. Pusti on, kaj pusti? Ja kao sam ušao, to je prvi put da ulazim u taš. Sa desne strane, sve moji, ne moji kolege, mislim policajci, inspektori, svi italijansko odelo, cipele, svi desno. Ili znam da ovdje je lica kod nas. Dugačko onaj red. Sredina, estrada. Levo, kriminalci sve. Ja kam njemu, gdje ja pripadam? Pa gdje ću, jel ću vam za estrada, ne pevam dobro. Ili i ovam gdje su kriminalci? Ne, kaže, tvoj je šank. I ja i ovaj sedemo tu za šank. Ja gledam one kolege. Ja, oni se znaju me. Malo kriju se, šta se krijete? I ja sam tu među vama. Kada to piće počelo da stiže sa te leve strane, to se šalje na šank. Ja mislim Šljuka da nije nikad imao bolji pazar. To se šalje onima tamo, ovim Italijanima ja ih zvao. Ovi policajci? Da, italijanski policajci ja sam ih zvao, to si inspektor. I to je tako, tura za turom. To nisu ture 5-6. To je, koliko njih ima tam 50 i nas dvojica ovdje. I je strada i sam plaća levo krilo, kriminalci. Svi mene znaju, znaju njih. To se završilo i Šljuki zasmetao Stanko Lopušić. Zasmetao mu
idemo na pravi. Sa tim koji tamo sede desno. Nađu jednu ženu da je ukraden zastava. I pozovu Stanka Lopatića da javim mu neko, kaže, evo ovde traži se auto, mi smo našli, javimo mu vama. A Bižić je bio za to da nalazi aute. I on dolazi, pošto je bila i prijava, i on dolazi i žena izlazi iza ćoška i dolazi do nje, joj, hvala vam, hvala vam. I 1000 maraka gura mu, čovjek tek došao, nije ni popričao. Nasilno mu gura. Iz ulaza izleće interventna policija. I hapse ga. Ma ubijaju ga puškama, tuku. Oni su njega razbili. To veli ga kod mene u zatvor. Ubacili ga mi u samicu. Ja pitam, on meni priča, čovjek. Ja nisam, kaže, znao da moram da budem pokvaren, da bi radio u policiji. Tako vreme je bilo opasno. A kako nisi znao? Pa vidiš šta rade. Kaže da sam znao i ja bi to. Ja poštujem budala. Bosanac došao ovde da pravim ja vlast i pravdu. Jedna žena sa ide, mene ubiše. I on je pretučen. Prebijen. 8 mjesec dana on je umrao. Koliko sam njega tukao.